Real talk, bilo kad is king god. Real talk, u gradu novi pol, Real talk, svaki tjedan novi gost. Puno cuge, prava priča i tražit ćete još. Real talk. Dragi naši, dobrodošli u još jedan podcast. Ovo je 25. po redu, ako se ne varam. Matija Gečević-Kano, kući s nama, doktor Oga, koji uvijek. Imamo posebno gosta ovu epizodu, kao i svaku epizodu, ali ovo je ekstremno poseban, jer smo ga mi htjeli osobno ovdje, no homo. Nikoga neće inače. Goran Vinčić-Vinča. Pozdrav, ne ova kamera. Hvala. On će sad naštimat ono, vatra, to. Buraz, hvala ti kaj si došao. Hvala na pozivu. I pozdrav svima u studiju i režiji. Hvala, pozdrav i vama. Da. Burki, hvala kaj si došao. Čuli smo se već nešto bili da bi došli, pa si me onda napao u jezerčici. Da. Htio si me utopiti, moraš doći ovo ono. Da. Ja sam se uplašio. I... Pa dobro, ko se mene boji, trebate vidjeti kad se ja go. To izgleda... A ja sam to vidio. Da, ti si to vidio i živ si. I živ si. Malo ti baca oko u drugu. To su ove casualties. Dobro, nema veze. Uglavnom, hvala ti kaj si došao. Fakat nam je, nisam se zajebavao kad sam rekao da nam je velika želja bila da ti dođeš. Nakon Tina pogotovo, jer ono, treba nam neki bolji komičar. Da, ne, treba nam neko veći. Da. Ja se računam svako dva Tina po kilaž, ne zapravo, čak i tri. Ja ne znam koliko on ima kila. Pa nema, koliko ti imaš kila. Ali zapravo, trik je, Tin je tu cijelo vrijeme, se ne vidi. Tako da je ovo epizodu sa Tinom i Vinčom. Zajedno. Da, mi smo zajedno. Da. Prvi put. Još jednom hvala kaj si došao. Počinjemo sa najglupljim pitanjem koji uvijek. Da, izgubio sam nevinost, idemo dalje. Da, dobro. Počinjamo sa onim najglupljim pitanjem, kako je korona utjecala na tebe i da li je to zapravo, znaš, kaj radiš za svo ovo vrijeme, ok, sad je to već lagano, jel, zamrlo, hvala. Jeste. Da. Ali ovoga, kako si proveo to vrijeme, kak je to utjecalo na tebe? Pa ovako, bile su dve veće pauze, to ono na početku, kad su se svi bojali, nisam znao ništa će, ono, da. Znači od trećeg mjeseca, Ja sam imao show, ne znam, to je bio četvrtak, i onda je to u petak krenulo, kao sve se zatvara, ovo, ono, i onda sam u subotu, sad se moram pohvaliti, ali sam prvi na svijetu za vrijeme korone u 5 minuta snimio stand-upa iz kuće. Poslije su, ne znam, Kevin Hart, oni su svi snimali specijale. I onda sam ja snimio samo 5 minuta ispred žene, koja je tad bila trudna, i moje sestre. Tako da, kako je utjecalo? Pa poslije dva dana sam već nastupao u kući. Da. Gledaj, preživjeli smo. Preživjeli smo, onda smo peti mjesec krenuli. I onda je opet tamo bilo od 12. do drugog mjeseca je bilo isto. Da, banana. Stop. Tako da, ta 4-5 mjeseca... A u drugom čak već krenulo to lagano. Jeste, ono... zapravo treći mjesec. Treći, početak četvrti, trećeg mjeseca je krenulo i radili smo jako u Wild Gardenu. Pa imali smo ono u jednom trenutku... u 7 dana 5 nastupa. Ono, baš je toliko je išlo i ubacivali smo termine, sad se to opet malo iznevjeriralo. Teško je. Iz njega lista iznevjeriralo. To ne. Ima nešto veze s autima. Tako da sam... radili smo... Šta mi je najteže bilo? Da znam da je ovo posao za mene, jer ga nisam prestao raditi, ni ja, ni zapravo, ni Tin, ni Marko, svi mi bisovci koji radimo samo ovo, mi nismo to stali raditi. Znači nisam radio na baušteli, iako nemam ništa protiv. Nisam tražio drugi posao, jer znam da je to, je to. Znači to mogu raditi, ono, bila su neka snimanja, snimao sam nekako kratki film, to ne znam kad će izaći. Da, snimao sam kratki film, kako se zove nešto, i to sam zapravo ove godine snimao. Zvao me jedan mladi redatelj, Marko Dugonjić. Dobro. Skoro, smijem reći, ne znam, smijem reći njegovo ime. I uglavnom radi se neki kratki film, ja glumim, pa sad ovo, to je sad tema, pumpađiju, to je na benzinskoj. Ja na benzinskoj glumim to nekog tipa koji sipa gorivo. Dobro. Eto, to ti moja uloga, ti Hollywood. Naravno, glumim seljačinu, i to Slavonca. Da. Ali kao to Slavonca. ja sam to naseljačino, ali nije temena. Tako da su bili ti neki projekti, ovo nešto, neki copyright, neke korporativne gaže, svašta je tu nešto uletalo, ali ovo main thing, stand-up nastupi i dalje
Prije toga smo dosta radili, onda kako je BIS krenuo, stvarno smo puno radili i ja ne mogu biti više zahvalan bilo kome, kolegama, Bogu, ženi. Gle, žena na trećem mjestu, sad će me ubiti. Da izrašte ovdje bude ženi, kolegama, Bogu. Da, stvarno sam sretan. Tako da je, uticala i nadam se da se više to neće događati, da ja nećemo stajati. Toka, naravno. I da neće biti zatvaranja, da ćemo se moći svi žvaliti na nastupa, ko nekad. Ko nekad. Rad orgije, sjećaš se ono, to da. Je baš. Kako je to bilo dobro. I to samo došlo vas dvojice na nastup. Da, i ti i Tin bili. Da, da, da. Da, Tin se negdje izgubio među guzovima. Samo noge ovako vire. Da. E, ti će me ubiti. Da, da. Jebimo mate. A ne znam, ali ti, može. E, viš Smrade, ja sam tebe spomenuo na početku da ne moraš tražiti. Da, da. Po podcastu. Ti si bolji prijatelj. Da, ti ne, ne, Tin je, Tin je stvarno super i on je dečko s Peščenice. I tu, je li to isto u Zagrebu? Je. Da, jer Dubrava je... Dubrava je republika. Da, švićat ćemo to. Da, dobro, i Peščenica je republika. Malnar, znaš, to moraš respektirati. Apsolutno, apsolutno. Da. Da. Ovo je malo kuna što mora, baš je. Pa malo je, Voraz, pa no. Da. Dobro, da se vratimo sad ovoga zapravo na same početke. Zanimljamo me same početke. Prvo, iz Slavonijice, jel? Jesam, ja sam točno? Iz Mirkovaca, pokraj Vinkovaca. Aha. U Vukovarsko-srijemskoj županiji, u Slavoniji. To je... To je jedno selo na Obronci, nema tamo Obronaka, znači to je jedno radno selo koji sve tamo, sad to više nije ni selo, nego je sad to kvart Vinkovaca. Ozbiljno? Ma, sad su to, bilo je prigradsko naselje i sad je kvart. Pa nešto novo? Pa nije, ma ne znam koliko, ali imamo semafor. Jedan. Poštu su nam ukinuli, nažalost, imali smo jednu poštu, to je su ukinuli, bankomate su isto makli, nakon što su tri puta čupali, pa su onda rekli, ajde mi maknemo skroz bankomate. Da. Samo keš. Tako, da, samo keš, kaki bankomati, ništa to. Imamo bosu tamo, to ti je ko Konzum, ali tamo je. Imamo tamo jednog frajera, on zna. Kako ne bi znao. Bosa, svi znaju. E, pazi, bos. Boso je bos, on je glavni je tamo. Bos, da. Eto, tako da u principu sam došao u Zagreb prije skoro 13 godina, da. A da? Da. A došao si solo ili? Moj buraz je već bio tu. Aha, da. Aha. Ja sam došao za njim u školu, srednju, i ne znam šta bi ti rekao. Sada ja računam matematiku, da, kad si došao 13-14 godina si došao? Sa 14. S 14 godina. Znači bio sam mlad ko Rosa, baš sam bio ono... I, ali Zagreb je, znaš šta mi je otvorio Zagreb, te reke, ja sam bio u Bučaru u domu, ako znate gdje je Franjo Bučar na Trnju, to je dom, to kažu da je bio bivši zatvor, a čak i da nije izglas ko sadašnji zatvor, a smo mi tamo radili partije, to je bilo ludilo, nama su ti svaki vikend dolazile cure, znam si ono 15 cura dolazi u štiklama u dom učenički. I mi pravimo, na cijelom katu se pravi parti, na sredini je ono mjuza, ove ostale sobe su ono... Za, mi smo igrali PlayStation, ali da su igrali PlayStation. I tad se sjećam, moje prvo iskustvo sa prvog partija je bilo da sam se ja smuo s nekom curom i onda ona došla u WC i sporačala se. O, dušu je ispustila i tad sam već naučio držati kosu i onda smo se i poslije toga ljubili. Tako da, evo, moje prvo iskustvo je bilo kao, jel ovo mora tako? Ono kao, poslije ljubljenja onako pljuješ kao, ali grah. Da. Dobro. Eto, to ti je moje prvo iskustvo sa Zagrebom. Jebeno, kao da ti si rekao, ja ću ostati. Još je bilo, znaš šta, još je bilo kao, ja nisam ono kužio cure puše cigare, ovo ono. Kad sam prvi put poljubio curu kao puši, jednako više se boli, pošto ja ne pušim. Da. Onda mi to bilo, ali navikne se, navikne se. On se ne buni, ne bunim se ni ja. Znači, on se da... ne žali, da. Ja, pušenje ne smeta. Da, nemo pušenje, da ne smeta. Ali sico. Da, ali znaš šta, jedna je bila situacija, znaš kako, u domu ne znaš šta će ti doći hrana. Uvijek imaš ona te neke menije i kad dođe nešto dobro u domu, onda to jedeš, tražiš. Ja sam uvijek tete, uvijek me gledaju ovako. O, jedna mi daju, znaš. Znao sam sva imena, kad ko slavi rođena svih teta. Katica, Dragica. Da, e, a bukvalno, Dragica, Ljubica, to su ta imena. I super su žene. Eventualno Mirjana neka zavljata. E, jedan dan, pazi, dođeo mi iz škole, ja sam imao dejt s jednom curom, ali ja totalno sam to smeo s uma, čim sam ušao u menzu, ćevapi. I to ti je ono, praznik, znači ćevapi, i ja, ćevapi, Luka, ja volim Luka, i nakon ono zadnje,
ja skužim da idem na date. I ja sam imao te radikalne metode, pranje zubi tu ne pomaže. Ja sam gutao onaj, kako se to zove, prao sam usta sa onim za brijanje, ralonom. Ja sam ralona stavio usta misleć da ću ja tako isprati. Čekaj, samo malo, šta kao ovaj aftershave? Da, ja sam to stavio, kao da ne smrdi. Pa znaš što sam ja radio? Ja sam noge, ovako sad to je još jedna priča, sad intermeco, ja sam imao problem sa nogama, meni su smrde noge, a zašto? Ti kad si u domu, imaš, ne znam, 15 pari čarapa. I ne pereš ih, jer si lijen i ovo i ovo. I onda vrtiš jedne patike, nosiš ih cijeli dan, i nosiš jedne čarape, i meni su užasno smrdile noge. Ja sam bio ono, kad ih ostavim na hodniku, cijeli hodnik, to sve, to je katastrofa. I onda sam ja to pravo, sa pastom za zube noge. Znaš ono, da ubiješ... Sve obrnuto radi. Nije dovoljno bilo sa punom. A osjeti se ono, to te kad ti se uvuče, ja sam imao problema s tim. Imaš čudne taktike, da. E, uglavnom, a pasta za zube, to mi je čudno. A čekaj, jel djelovalo? Da. Šta? Jel djelovalo? Pa ne znam. Ne baš, da. Ja sam sanitar, išao, stavljao se, rekao sam budala. Mislim, ja sam radio ovako, kad sam bio to u domovima, ti, ja sam bio onaj lik. Ne smiješ to. Kako ne smije? I onda, ja sam, na Jarunu sam pojel opoč. Znači, pazi ovo. Jer smo, i onda sam, naravno, kupo sam se u prvom mjesecu, to isto. Dobro, to smo svi prošli. Da, sve te, kao, niko ne zna, niko, ja, ono, već, blablabla. Ja. I uglavnom, i sad ovo sve, i ova cura, mi se ljubim, sve super, kao date, ono, i ona kao, a jesi ti jeo luk? I kao, jesi jeo ćevape i to. E, rekao, jesam, kako mi je prokljuvila, znaš, ali sam se našderao, i poslije smo onda, ostavila mi je, znaš, ali ne zbog toga. Radi luka, ne, radi. Ne, nije bilo radi luka, radi tuđih ćevapa. Desetke, a? Da, ja imam ovaj Banja Lučki, ovaj izvuko sarajevski. Ne voli ono pločicu. Da. A čekaj, oprosti, prije nego nastavimo dalje, koja je fora s lopočom, bila, nemaš mi to sad? Ne, bili smo isto na Jarunu, kupali smo se i ja ono dignem lopoč i kao ahaha, a će ga pojez, neće ga pojez, i tu se neka priča ko će ga pojez, valja. A baš će ga pojeo, ne samo žvako? Da, ne, uzeo sam ga žvako i prvo i ništa nije bilo, ma mislim to je ono. A mislim kupao si se u Jarunu. Da, najsmiješnije u Jarunu se mi kupamo i ja frenda Hercegovca, kolega, on je i reper i komičar je, Igor Drljo. Uglavnom, ne znam da ga znate, Igi. Da, kako ne, jebote, da. I uglavnom, i ulazi, ja sad Igiju, i znaš kako on? Mostarac. Da. Neću, ja ga nagovaram, ajde idemo u Jano, ajde se kupama. Neću, jer ako ajde, ja ovako uđem u motu i plivam, i on ovako uđem ovako nogicama, onim svojim malim, pa to je ovako uđe i stoji ovako u vodi, ovako do pasa go, i svak stoji kao mogo bi se on baciti. Kada je jedna mrtva riba, prolazi on kao, idu piša, a ja ovako ribu mičem od sebe. I on kao, idu kurac, neću se. E, pozdrav Drlji, on je legend. Pozdrav Igiju, sad je, ja sam mu rekao, on je radio on te pjesme, prije, ima dosta tih i sad dugo nije i sad je zadnje nešto izbacio prije 5 mjeseci. Čak je snimio tamo u Mostaru, da, onda, sa nekim bendom. I sad govori da on će još nešto, ja mu kažem, ono, mani se ti stand up, pa idi u red. A sami se, super Igi. Nisam ga gledao live, ali... Ne, pa zaprate ga, dođite kad možete. On sa Tihomirom iz Dubrave, psihom, Paravinom, ne znam da li ga znate. Ne. Tihomir Paravina je komičar iz Dubrave. Aha. Nije iz Zagreba, nego iz Dubrave. I oni rade show, neke niđe veze, i skupa rade. Oni su još u studiju smijeha. Aha, pa njih zapratite. Evo, ja pozivam, ja sve pozivam, zapratite, a prvo mene, onda... Da, onda druge. A čuo sam se i Sigim bio i on će isto gustovat tu. Obavezno, s njim sam dobar, za njega, legenda je, on je legendu, fakat. On je ono, šega, šala, znaš, njega gdje god da baciš, onda, on pustim da ga baciš, palme bi se okula. A bilo je, u biti, tamo smo se, opet smo se rekonektali u studiju smijeha, u tamo centru gdje ste ono imali, kad smo došli... U Gajevoj. Jel to u Gajevoj? Mislim da je, da. Kad ste imali ste onu improvizacijsku večer jednu. A kad je to bilo? Ima jedno godinu i pol. A godinu i pol? Da, taman isto prije korone. A prije korone, da, moguće. Da. A bilo si ti, Tin, Marina Orsag. I Vlatka, jel tako? Da,
Da, cura neka plava. Da, slatka. Sad da, više nije plava. Je, je. Da, da, okej. Okay. Slatka Mivka, isto Slavonka. Znači, samo su komičari Slavonci. Da, i... zato kaj se smiješni ljudi, kaj da ti kažem. Slatka iz Našica, ona tvrdi da je to grad... da. Dalo bi se. Dalo bi se raspravljati o tome. Da. Dobro, da se malo vratimo. Zanima me to prije dolaska u Zagreb. Uvijek mi je zanimljivo to kod vas, recimo, komičara. Do te penaca. Ne, kod vas komičara. Znaš, ono, u Hrvatskoj to nije postalo, fakat. To je došlo sad unazad par godina da se to razvilo, ono, znaš. Ok, to si bio, si rekao si šta sad, nekih 13-14 godina si došao. Pa da, ja sam došao, ali ja nisam, znaš, ono, kad si klinac, to nije za... Znaš, ono, Eddie Murphy i Dave Chappelle su počinjali sa 13-14 godina baš, stand-up. Baš, da, ali ja to nisam, ni, ono, nisam ja to ni znao, niti sam kužio. Oni su kretali sve pet, to je bila Marina Peđa, ovaj Dubravko, njima njih Zoki. Pa dobro, ajde, bio i ovaj su, Pervan, ono, oni... Dobro, da, ali to je Pervan i sve što su radili, nisu oni to zvali stand-up. Aha. Niti su oni radili, tek kad su ovi krenuli sa sve pet, a to je bilo 2005. Onda je to nekako se zarolalo, ali stvari s tim da... Treba godina. Znači ti dan danas možeš doći negdje, a možeš tu negdje doći, evo, ti ne znaš za Paravinu koji radi to, ne znam, sa 15 da. Godina, koji je ono dečko iz Dubrave, ono, i još on to, ono, i fura i to, ali znaš, ono, on je super lik, pogledaj ga. Ljudi to ne znaju. Sad je druga priča, mislim, od prije 10 godina, ili od prije sigurno, kad sam ja počeo sigurno. I sad... Već ljudi kuže. Da, to me zanima. Kad si počeo? Kad si, to ja sam počeo prije 6,5 godina. Aha, si počeo baš sa stand-upom. Da. A kad je počela ideja? Kad je nastala ideja? Ovako, ja sam, tužna jedna priča, ali moja baba kaže dok nekom ne smrkne, drugom ne svane. Robin Williams, i kad je umro, ubio se. Ja sam njega bolio kuglomce, on je bio super. I to je bilo 2014. Ja 2014. krenem gledati sve filmove, jer sam ja toliko volio njega da sam u naredi, ne znam, par, 3, 4, 5 mjeseci gledao sam filmove i kad sam pogledao sve, skužim ja da on ima nešto gdje on stoji ovako pred ljudima i priča. I meni to super, ti neki kratki isječci pa duži nastup i onda skužim da je to nešto što se zove stand-up komedija. Nisam ja, ja sam gledao to prije, ali mi nije bilo nešto. Nisim i onda počnem gledati ostale strane. I onda počnem gledati, aha, imaju neki domaći, pa čeka ovo Nesha Bridges, ono, Kinezi i Cigani, znaš, ono, oni imaju one skečeve. Je, pa vidiš to, pa ima tu možda, pa onda sam googlao ove tu komičare, aha, gle, ovi imaju neki koji se tu bave, pa ha, on nešto peva, ne radi, pa znam to, aha, gle, kova Marina, gle, ne znam, tad je Ivan Šarić, govori, da, bla, bla, bla. I ja to sad sve googlam. I ja sam se odlučio baviti s tim i ja sam prvo u Privrednikovoj 18, to je jedan klub, Privrednikov klub, sam radio prvi nastup, 14.2. i 15. To mi je bio prvi nastup od sat vremena, pazi, odmah od sat vremena. Ja i moj kum, Nikola, tad mi nije bio kum, sad mi je kum, vjenčani i krstio mi je dijete, tad je bio samo kao, vidit ćemo. Sad je kumašin, on inače svira gitaru, muzičar i pozdrav, sad je u Irskoj, bere jagode, ali inače... Inače dobro dečko. Inače dobro dečko. I uglavnom ja sam tamo radio prvi nastup i mislio sam da sam Bogom dan. Ja rekao, znaš, bili su friendovi ovo, ono, i misliš ti, ma ja što god kažem, to se ljudi valjaju, ovo, ono. Nije, malo sam ja to pripremao i onda sam tu imao nekoliko nastupa do 9. mjeseca. Zadnji je bio užasan tamo, tip je zaspo, ja sam to radio 50 minuta, veze nije imalo. I onda se ja ono hodao po gradu i misliš, jel meni treba ovo? Jel ja uopće, šta ja radim sa svojim životom? I onda sam otišao u studiju smijeha na open mic i tamo je prvi je bio, drugi je bio katastrofa, već je kao bilo finale jer sam ja nešto upao, bla bla, ali baš je bilo užasno, to je bilo da te Bog sačuva. Ja sam glumio ribu, imam snimak od toga, ali ja mislim da ga nikad neću pustiti, ja sam glumio ribu na stage, nešto se valjao, to je baš bez veze. I onda sam jako skužio, moraš ti stand-up pripremiti, pa ne možeš ti... Doći freestyle-a to. Ne, možeš ti ono viceve, ali to isto nije tvoje, ti moraš svoje pričati. I on se ja uzeo DDD i prvi open mic i pobjedi. I onda mic po mic, svaki open mic. Dođeš do neke razine, počnu te zvati više na nastupe, ostale i onda sam ja u jednom trenutku preuzeo open mic. Ja sam ga vodio. A da? Da. I to i onda evo sad, zapravo samo u jednom trenutku počneš dobijati pare, počneš skužiti da je to ozbiljna stvar. Da. Jer ja sam to uvijek shvaćao ozbiljno, bez obzira što nisi u početku, ti ne možeš, što ljudi očekuju. Još imao 3 dobro nastupa, daj mi pare. Dam ti kura da si izbiješ oči. Ne ide to tako, pa da. To treba, to, mislim, znaš, ljudi ne kuže, ovo moraš volit,
kao i ti znaš, šta god radiš, moraš voliti prije nego što ćeš počneš živjeti. Ma, pogotovo rap, ovo, ono, jako slična priča. Baš da. Moraš ići i radiš, moraš radiš, gurat, radiš. U jednom trenutku da ne kažeš, e, ajde dođi, zovu te, ne zato što im treba neko, eto, nego im trebaš jer vide da nešto dobro radi. A i ono, vjerojatno vuči tvoje ime, vuči publiku neku našu. Pa da, pa dobro, ne? Sad ne znam koliko je to stvar, pogotovo u početku, ali ako imaš neke kvalitete, a ja sam krenuo voditi večeri, znači ono, kad si MC, znači ti moraš na hladnu publiku izaći, nasmijavati ih, zagrijati ih, kakva atmosfera, ovo, ono, tu se puno uči. Tu puno stičeš. A da, iskustvo je iskustva, majka u biti. Ono, tako da ja sad mogu, ja kažem, na koju god publiku. Izać, idemo raditi. Može biti kilavo. A dobro, sad već imaš, šta si rekao, 6,5 godina. Već je sad to iskustva, jel pa ono... Pa sad je to kao, da, mislim, sad to je to. Znaš neku brojku koliko si nastupa odradio? Ne, meni, ja ne prilike. Znam... Prilike? Ne. Ne znam. To, sad možda uzmeš ovako sve evente na Facebooku, pa ovako brojim. A, možda sve pare koje sam zaradio. Možda sve pare. Ali ja, evo ovako, ja ti nisam štreber. Tin ili moj kolega Marko Dejanović, oni su štreber. Prije nastupa, oni će ti sve pripremiti, znaju koje fore. Izaći oni isto improvizirat van jasno, toga. Okay, ali oni su, ono, Marko ima svaki maltene nastup, di je šta izvodio. A ja... Da me pitaš što sam jučer, ma kak, ja pojma nemam. A dobro, okej, okay, to je... Ja nemam, jednostavno ne mogu ja sad ovo, ti recimo broji sve nastupe. Ti, oni možda i rekao koliko je baš brojku. Ne mogu se sjetiti. Da, a on baš, on je baš brojao svaki nastup. Ja recimo znam koliko sam imao solo nastupa, nekih, možda zvuči malo, ali 50-ak solo nastupa. Nije to malo, što da, je sa, u 6,5 godina, znači, na. Možda sam neke... Isto nisam napisao, ali sad se trudim u nekom trenutku. Prate, 50 kuna po nastupu, buraz. Kičanović. Kičanović, vrki. Da, na. Tako da sam, ne pratim to, ali 6,5 godina, gledaj, to se vidi. Kad neko popne se na stage, ti sad, koga god da ćeš gledat, ko je, na primjer, tako, 5+ ili 10+ godina, ti jednostavno kužiš da možda nije toliko dobar, da je on dugo na sceni. Da. I neko već ima... Jer broj nastupa, utakmica u nogama, to je samo bit stand-up. Pa ja, pa logično, mislim, logična stvar. Ono. Općenito, ta javno istupanje, javni nastup su općenito obazirani na tome. Ono, i moraš to više. Naravno, to je sad kako pomiriti malo tržište naše. Okay. Sa, jer, pazi, vani ti imaju po večeri po 3 nastupa, kad su working comedian. Ozbiljno? Da. Oni tamo imaju, ne znam, 5 klubova u jednom gradu. I onda ti on ode u ovaj klub nastupi, u ovom odradi se. I plaćenje za svaki. Ovo, pa negdje je plaćenje, negdje ne, nije, zavisi koja si razina i to. Kako ko, ne. Gle, ako si neka velika razina, nećeš ti sad toliko. Ali kad si taj working comedian, to znači komičar usponu koji radi. Aha. Jer tamo u Americi recimo imaš, to se zove touring comedian, znači komičar koji ide na turnejama. Okay. Oni ti 5 godina od sat vremena mogu živjeti. Idu ti po cijelu Americi. E sad zamisli dok obiđeš cijelu Ameriku sa jednih sat vremena. On tih sat vremena izbrusi i mwah. Ma da. Budu pic. Pa i onda može snima specijal. Samo jedu, pa da. Takav, ali ne. Kužiš? Da. A kod nas, ovo, znaš, ima, ok, u Zagrebu mi radimo koliko toliko redovno i ima tu publike. Ali di ćeš ti sad, ne znam, otići u lupam, u Našice, evo. Mi smo vlasti evo, Našice. Da. Ne moš ti tamo otići 15 puta u godinu. A ne moš 15 puta, ali odeš 2-3 puta. Pa ode se, ne, sad tamo, znaš, sad je korona, malo su druge postavke. Ali se išlo i bile su neke redovne gaže po Istri, recimo, dok smo bili u studiju, neki klubovi. A sad, evo, ja imam odličnu suradnju sa kazalištom u Vinkovcima. Dobro, eto su moji, pa je okej. Ipak ste iz kvarta. Da, tamo sam. Onda imaš, ne znam, HKD Rijeka, tamo aha. Radimo redovno. Imamo sa tim nekim dvoranama. A jesu kaj bazirate tipa na jednu ustanovu u gradu ili možete ono... Pa gle, ako radiš, sad to je ono najviši, ako radiš kazalište, radit ćeš kazalište. Ali ako ne možeš otići zbog ovog ili onog, sad je u korona u pitanju, ono, neko će te zvati iz nekog kluba, iz nekog birca. A imate ako... slobodu to raditi, nije možeš. Da se vezani ono nečem... Pa nije, ili... jedino sad da se vežeš s nekim na ugovor, to su neke druge priče. Gle, mi većina stvari gdje radiš, unajmiš dvoranu, platiš najam. Vi radiš na kar. A tak radite? Pa radimo, najčešće, ne svuda, naravno, ne svuda, naravno, ali gledaj, to je najčešće tako funkcionira kod nas. Jer, znaš, ta jako komedija... slično sa hip-hop scenom, baš pa jako. Pa da, ali mi nismo, znaš, nekada neće doći Ministarstvo kulture reći, da evo vam milioni za to što vi radite. Neće ni nama. Jer mi, znaš, mi ono što radimo, i sam znaš, moraš pisat nešto. Mm. Ti ne možeš probat stand-up, a vjerojatno ni rap, ako ti to negdje ne izvedeš. Tako je.
ti ne možeš znati je li to dobro ili loše. Tako je. Znači ti to moraš izvoditi, a drugačije od pjesme, recimo tu opet se razlikujemo, ja mogu, ako ja 15 puta negdje nešto izvedem, neko 15 puta čuje foru, već na petom putu će reći jebote život, okej, okay, ha, ha, idemo dalje, daj nešto novo. I to je zato tržište malo. A onda evo gledamo, BiH, Srbija, Slovenija, Makedonija, Crna Gora, sad idem na festival sa Markom, ovo, idemo na festival u Crnu Goru, u Podgoricu, opuće festival, prvi put idem, ja idem prvi put uopće u Crnu Goru, nisam nikad bio. Da, da. Ovaj, to baš po zimi, ne mogu se kupati. Ja ne znam, Podgorica pa nije na moru, nije. Pa kupam, ne znam, pa kupao si se buraz u Jarunu u prvom mjesecu, možeš tamo je da se... Mogu i tamo, ali da. Ja uopće ne sumnjam u tebe. Da idem u Budvu. Da, u Budvu. E, Podgorica, na primjer, onda se gleda taj, sa šira. I naravno, ko ovi je Srednjaci što idu, znaš, ono, Austrija, Njemačka, Kanada, Amerika, Australija. Mm. To je isto neki možda put jednog dana. Ne znam, ovaj Đura, znaš, Branko Đurić, đurologija, ovo ono. Ok, on je ime to neko koje sad svi znaju i to je on tako ode. Mislim, to je isto dobra priča. I dobra lova sigurno, ja, to sigurno trebalo bi biti bolje. To je super, ali to opet neka je razina, znaš. Pa je, naravno, mislim, treba vremena doći do toga, ali općenito treba vremena zato kaj fakat, aj budi realan, mislim, ti to znaš bolje od mene. Fakat je nazad 3 godine stand-up bio ono... Je, pa to sad je buknulo, kažem. Sad je baš buknulo i to skušim po vama. Ono, znaš šta je stvar? U stand-upu ja kako gledam svoj napredak, tako mi se čini da je sve... A sad stvarno je to neki za... Nama, brate, radiš ono, naš, u produkciji. Sad, ne da su sam ga slučajno, pa rekao sad ću mi udariti. Ja se ispričavam. Ovako ću ga pomaziti malo. Dobro. Uglavnom ovo... sad ovo, ne? Da. Ovaj, sad je to toliko kao neki zanos. Jer mi smo, znaš, mi smo negdje na početku, ako ovo sad postoji nekih 16-17 godina u Hrvatskoj stand-up. Ozbiljno. Pa da, pa nije više. Baš to. Ne, meni to djeluje puno. Pa ja mislim da nije. Gle, vani postoji 70 godina. Doslovno, ali... Užiš. Da, a danas da. Kod nas je to, eto, tako, to je još i po ovojima, jer mi nismo ni blizu industrije neke, a čak i, znaš, jesmo mi posao sad, ali dok nas ne uvedu tamo zanimanje da može biti stand-up komičar, da može biti ili ove umjetničke, znaš, te fore. Ja imam obrt, recimo tako radim, ja nemam ovo, znaš, kako umjetnici, pa ne plaćaš porez, pa ovo, ono. Ali apelira ministrice, koja je sad obuljena, da? Ministrice, mi ćemo zasmijavati svaki dan. Nećemo ništa reći protiv vladajućih. Znači, nikad, samo dajte pare. Da, samo dajte pare. Dajte pare. Gledajte ovu tužnu žabu. E, a koja je fora s tom žabom? Uvijek imaš tu majicu. Ne, imao sam je jednom na video. Ja sam rekao ženi, rekao ljubavi, jesi ti sigurno želiš u ovu, reći mi da sam već bio. Ona reka, ma idi. Ejdi. Tako da, ova majica ima, ne znam koliko, 500.000 pregleda, tako da... Volite to ju. Sam kupio na sniženju. A vjerujem. Jasno, svi volimo ići na hrelić, da. Jasno, da, dobro. Ovoga, da, u biti, ali nekako, to kad sam ti htio reći, ja imam feeling, meni to 15, 16, 17 godina zvuči full puno jebote, uopće nemam feeling da ono, ok, Šarić kad si rekao, ajde on sad ide dosta unazad. Pa da, to kažem, Šarić je se priključio, ne znam, ja sad koje su godine, ali možda par godina poslije toga, kad je da. To baš krenuo, taj sve ono, pet, ono pa igri, da, možda da. Malo i više. Da. Ovaj, ali evo, znaš šta ti je stvar kod nas? Popularnost ti se i dalje mjeri televizijom. Ako si ti na televiziji, ti si relevantan. Mislim, naravno, sad imaš YouTube, imaš sve te druge dobro, kanale. Dobro, oprosti što te prekidam, da te pitam nešto. Ti si dosta si aktivan na Instagramu i tog ćemo se uhvatiti, to je posebna sad priča. Da. Ali nisu to neke urnebesne brojke, je li pa tako? Ne, Instagram ne znam zašto, kako tamo, valjda sise moraš izbaciti, ja ne pa znam. Da. Ja imam sise, ali na površnom tijelu. Nisam ih izbacio, na površnom tijelu. Ali ne znam, imaš, ne znam sad koju brojku imaš, ali nije to nešto sad urnebesno. Ja, 3 i nešto, soma ljudi, ali da. Nisam ja nikad taj. Evo recimo na Face-u imam 43.000. 43.000? Da, na Face. Na fanpage-u kao? Na fanpage-u, da. Dobro, na, to je sad već fino. Na TikToku imam preko 70.000. Ali ja to i dalje... Pa. Nije da ti ja to... Znaš, šta to dobro, meni znači? Dobro, biti si mi sad odgovorio na iduće pitanje koje je trebalo da. Biti da kao... Mislio sam reći da nemaš urnebesan broj na Instagramu, ali tamo... Zapravo je urnebesan kad ga vidiš. Da.
A ja to biti preko njega, ajmo reći, znam. I ona, i mislio sam reći kao i dalje si bukiran, pon kura, stvarno nastupaš, pa stvarno ono. Sad face, je biti skožio, face je najbitniji, zašto? Tamo su eventi. Ti ako radiš neki event, mora biti na face-u. Ok, ne. Mi radimo, pa mi... Mi Lama tako može, radimo. Da. Znači, to je dalje najjeftiniji način promocije. Da. Znači, da sad imaš neku infrastrukturu, pa, nego ti staviš na Face, tamo boostaš evente, ljudi to vide, ljudima iskače i na Face i na Instagram, ljudi to gledaju. Da. Jer je to sad povezano. Da. TikTok isto sad, evo, to je isto neka čudna priča, ja sam odbio to, prije godinu dana sam ga otvorio. I žena mi je rekla, ne, otvori, bla, sad će biti 29. čini mi se godinu dana. Nije da pratiš ovo. Da. Ja sam te na TikToku. Da, eto. Zvali su mi neki reality preko TikToka. Da, ja me zavljam. Da, sad preko TikToka se događa to. Hoćete reklamirati sad ne znam neke stvari. Onda ja to sve odjebem jer ne mogu ja reklamirati ako ne stojim iza nečeg. Znaš ono da nešto ti u video pričaš i onda reklamiraš. Meni to bez veze. Dobra para i to. Pa da, ali... Dalje je dobra para. Ja i dalje ne mogu sebi. A da mi neko kaže, Mlinar hoće da me... Mlinar? Ili Dubravice, bilo ko. Da me hoće to jebe, onda nešto žderem. Tamo ove pekarske, naravno. Pa da žderem neki burek ili burger, nešto, to da. Ali ja ne mogu sad, ako ja ne pijem, i sad, znaš što je ovaj kako skriveni marketing? Ne. Pa ja sad tu nešto pričam, znaš ovo, Ela Dvornik, Andrej Andraš i varijante. E, evo, baš idem gradom i nešto. Ja to nemam, ono, ako ja ne pijem to za prave... Ali ja te faka mogu zamisliti da to radi, da bi to jebeno radio. Da, ja bi to, a onda bi ja to namjerno. Ej, sasvim slučajno sam, znaš, ja bi se tako zezao, ali ovo reality su me zvali neki u Bosni nešto. Aha. Ovaj... Joj, da nije ovaj gdje je Lazy bio. Lazy pobjedio, Vikendica. Ej, nije to nešto, da, to je sad bilo. Tako? Sad prije par mjeseci, prije ljeta, ja mislim. Ne, a onda je ova druga sezona, to su me zvali za sad. Kako se zove to, Vikendica? Vikendica. Ne znam, znaš, čemu se radi? Oni su u toj vikendici jedu govno, ne znam, nešto... E, ovo je bila ima neka varijanta. Zadatke, nešto. E, to. I na YouTube-u ide. Na YouTube-u. Ide i na telki toj nekoj bosanskoj, ja mislim da je neka, da. A ono je se rekao, telka, ovo ono, pobjednik dobija 50.000 eura. To je to. E, da. 2 mjeseca moraš biti tamo, ali ispada se. Pardon, jesu sad samo neki komičari ili koja je brija? Ne. Jer ono su bili samo youtuberi, ja mislim. Oni su mene zvali, možda su tiktokeri, moguće. Da. I bla bla, ja sam rekao, gledaj, 2 mjeseca da mi kažeš, mislim, nije da sam bagat, ako mi kažeš toliko je love, jer ne mogu, jer pitao sam koliko su honorari ovi, znaš, svaki 7 dana ili ne znam, 14. On mi sam rekao, pa nije nešto. I kuš, pa da, ali... Sašto bi se onda, da, nema smisla, da. Ono, ako ja imam tu nastupe, moraš... Da, opravdaš zašto... Imaš, jer moraš reći, ono, mislim, ta neka lova, pa mislim, ne mora biti 50, neke 3, nemam pojma. Mislim, ako pričam o eurima i da, neke, sve je to dobro. Neke 500 eura. Da. Neke 500, da. Mislim, tako da moraš ne... Jer ja imam klinca, ženu... Jasno, da, logično. Tu moraš malo... Ipak, a mislim, koliko je to sad isto ohrabrujuće kad ti frajer koji ti zove kaže, znaš... Pa da, a snima se, snima se u Bosni, znači, ali se s ciljem snima u Bosni, da bude jeftinije, da. Pa da, mislim. A dobro, ali opet ono, ali nagrada je kao 50.000. Da, ali ja sam odmah rekao, to je Lazy pobjedio, okay, nije? Meni je koncept reality, općenito meni je to shit. I sad, baš da mi neko kaže, više u reality, koliko? Ne. I koliko traje i koliko para. Jasno. Ako je to nešto što zbilja ne možeš zaraditi trenutno, ne. Da. Ali gle, ako odiš ove neke, vidio si zadruge, ovo ono, tu se ukaljaš. Tu ne možeš, šta ti ćeš biti normalan, koliko? 10 dana ćeš biti normalan, 15 najviše, ako si ti tamo 2 mjeseca. Pa ti izludiš. 10 mjeseci. Pa mislim, ne znam, to je... Zadruga je 10 mjeseci. Sada si vidio ovaj neki snimak, neka deska. Nisam kenjala 20 dana, jesi vidio? Nisam vidio. Ja kao, što ti kao, što ti je toliki stomak, kao, ništa ne jedeš. Pa kaže, nisam kenjala 20 dana, ne mogu ja. Kaže, idu, iskenjaj se. Ja, da se to pričaju. Ja sad to gledam, misli se, jebote sunce. I sad zamisli da ja ono, mislim, ja kenjam puno, ali da sad tako se ukajaš. To ne bi bio problem. I klinac dobro, te sad dobro. Ono gleda, mene ne, sad... Nužno da se možda ukaljaš, kuš, ja teško vidim tebe, a mislim, možeš bi ga potučeš se tamo. Gle, ne, to ništa, znaš, konflikt, ja znam kako to ide, da. Ali to je jednostavno čovjek izludi, pa mislim, da si ti sad zatvoren, da smo mi sad tu zatvoreni mjesec dana,
ono, grizli bi se. Pobili bi se. Pa da, da, da. A možemo se biti najbolji. A ono, za 200 kuna je glupo. Da, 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 pa da, mislim, znaš. Da, kažem ti da je nešto zbilja ozbiljno da kažeš, ok, jel to mogu zaraditi u tom periodu ikad, u narednom... Ne, ja se slažem, ja se slažem s tobom. Znaš, ono, bili su ono, kad su bili prvi Big Brother i to je čak i dobro izgledalo, ono, ako sjećaš, ono, Ice Nick Rutin je bio... A to pričaš u Srbiji, da. Veliki brat. Neki VIP, da, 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 da. E, tamo, ja njih kužim, oni su zaradili, i ono, Ice Nick Rutin, zaradili smo veliku lovu, voli nas kura, ali to je čak izgledalo normalno šta sad ide. Nema, velika razlika, velika razlika. E, sad smo postali kao Balkan Info odjednom, znam, znam, pričamo o reality. Znaš onaj frajka pita, reci da, kako vi o reality, ili Teša, mojim Teša šanse. I onaj, kako se zove, onaj MMA borac, ili Đakić, onaj koji ih pljuje, da, sve da, one kurve. Đakić je onako. Ti bi ljubav, puj, jebem ti mater. I onaj ga kaže, prosi znevi vas. E, a čekaj, a Mirlju Petrović? Mirlju Petrović? Ne, ne znam. Bato, mozak u alfa režimu. Aha. Bato, mozak u alfa režimu i te kamenjarke, razumeš? Da, to ti je to. Okej, okay, da se vratimo, ali kužim briju, da, ponuda... Ne bi. Ja osobno ne bi mogao, čak i da mi sad ponude tipa 200.000 eura, ono, pa kad sad serem, ali da, ono, da. To... Ja jednostavno ne bi to mogao izdržati. Ja mislim da bi ja pukao psihički, doslovno... Mi ne znamo jel bi mogli, ja sam živio u domu. Mas, ja, znam ja znam taj princip kako to izgleda, kad neko živi ko... Znači, sad, ja sam bio cimer sa četiri tipa, ko sad pola ove... prostorije. Ozbiljno? Da. Evo, ta, šta, recimo, na kat krevet ili? Krevet je na kat, ormari, znači to je tako zbilje zbijeno. Kupala ove sobe. Da. I ja znam da bi ja negdje mogu, ja kužim taj život, kako to ide. A dobro, brate, sa četiri tipa, ne sa 40. Da, ali niko te tamo ne snima. Da. U domu ti možeš reći, e, napušte se kurca, hoću spavat, mogu koristiti silu. Ali, znaš, reći, e, alo, aj sad tišina, ne, niko te ne jebe, niko ti ne postavlja zadatke. Znaš kako to sve ide. Oni s ciljem tamo prcaju ma da se desi. Pa bude ih ujutro rano, kasno idu spava. Znaš da budeš nervozan da bude a ne znaju, pa ono ono kad je bilo nemaju sat. Pa oni ne znaju koliko je sat. Da, ne znaju to ništa. Odeš da. U... Ne. Odeš na ovaj neki stari po suncu se mjeri. A ne, ja ne bih mogao zato što jednostavno imam te neke svoje navike. Imam, znaš, ono to, ne bi to mogao izdržati. Ono, znaš. Šta, ne možeš malte nešta, spavaš sa 50 nepoznatih ljudi, ne možeš prnut po noći, ne možeš... A drugo, onda ono još imaš te neke ugovore, NDA, da ne smiješ reći ovo, ne smiješ reći ono... Onda te kažnjavaju, skidaju ti pare... E pa to mi je, ne znam ko mi je pričao, e baš mi je Drljo pričao, on više zna, kuži o tome, on je bio ko? Na Pinku, Drljo. Aha, Drljo. On je bio ono, na Pinku? Ne, on je bio na Pinku u onoj audiciji, ako aha. Znaš. Da, on je nešto nastupao, da, onda on sad malo je to on vidio, tako malo iznutra, i onda mi govori za te reality, kaže, oni neki. Toliko ih kažnjavaju da izađu, u minusu izađu. Dugu, da, oni imaju dug. Mislim, ja da oni vrace nazad, da, ali, opet bit ne znam da, koliko. Da, to je sve ugovorno vezano. Ali pazi sad s jedne strane, kao oni dobiju opet kao neku popularnost, kao koju možda mogu profitirati od nje. Koji kao ću reći, kao, ali opet ono što ste rekao, kaljaš se. Ja ne znam nikog, možda ima. I vjerujem da ima neko ko je, ajmo reći ko radi neki normalno stvar, da je bio u realityu. Znaš, da ne, sad da je neko evo. Trenutno poznat, ja ni ne pratim to toliko, kad mi izgledi tako nešto, pogledamo svi. Kad se, ne znam, Kristijan Golubović kad nešto... A to je, to moraš gledati. Kad je izmislio frape od banane i te fore, znači ono da... Frape od banane, da, to je najveća. Da, to je priča ikad, da. To je ono, taj ako, lik je kad... ako treba biti muzej čovječanstva, to treba biti taj... To treba jer je neki frajer napravio animaciju, svi vidio to. Vidio sam, znači, to da. Treba biti u muzeju. Kad pije on neki sok. Da mi frape od banane. da. Da mi frape od... I, ali nešto jede i mlacka. Jede, mlacka i pije jogurt i kaže, ja izvadim pištolj. Da. Jel imaš... Odi lepo sad u prodavnicu, kilo mlijeka. Da, imaš mlijeko, kupi mlijeko. Da, koji mlijeko, kilo banane. Kilo banane. A dobro, on je sad isto priča za sebe. Ali ima par ljudi koji dođu, tipa bio je onaj lik, kak se zvala ona stvar, jebote, žena od sultana. E. A, dobro. E, dobro. Tijana je, kak se zove. Ja nju znam, znam tu pjesmu. Znam e, tu pjesmu. I onaj lik kaj vara... Dobro. Onaj Kenan, ili kako se zvao, onaj lik s Brčićima, onaj ne. On je bio u zadruzi, sad ovaj sa Golubovićem. Dobro. I to. I on je bio ono, kao low key, ono, nije bio lik koji se mlati, koji da, se svađa, jebe dobro. I to. I ajmo reći da je on kaj, profitirao od toga i zašao, kao ono, zgodan lik, kao naš ono, zapamtili ga, da, neka forica. A ono, kao taj neki ono, brkovi, tama, naš Turčin, neki. Nešto, kao da... E, baš ta brija, baš ta brija. Ali žena od sultana, jel? I ovoga, izašao je van, ali ono, nije bio sad
popularan u smislu, znaš, da su mu rasle brojke, da, da ovo, da ono, zato jer je bio običan, kužiš? Da. Nije se tuko, ako nije hoćeš, se mlatio, nije istetoviran, nije... Jednostavno, to nije put, ja mislim. To okej, okay, ko hoće, brate, nek ide u to, ali ni, ja mislim da to nije... A gledaj, nije put, sigurno dokle god ti gazda kaže, ne, za pare, znaš, pa onda, znaš. A sada ti je ponudio 50.000 eura, vjerojatno bi se malo, znaš... Pa, ja bi razmislio, da, sigurno, jer je to da. Neka... Ajmo reći neka kućica tu u okolini, čak i možda i dobra kuća, ne mora biti neki minijaturni stan, ali to je neka kućica, razumiješ, ili neki dobar auto sa nečim još. Pa prije auto je. Pa da, pa ne, znaš, imaš, znaš ti šta imaš tu u okolici, kuća, pokaži ti poslije. Da, odmah. Sa stvarija prodajem, znaš. Ne, ali fakat mi pokaži, kao evo. E, sad je, ne znam, ja, jedan friend je sad kupio, mislim za 100.000, ali je kupio tu blizu Zagreba. E, to sam htio reći, okolica Zagreba, da, okolica, je to, da. O, kaže, ono, garaža, okućnica, ogromna katnica, ima tamo, kako se zove, dvorišta, naš, sve to. Možeš naći, mislim. Dobro. Može se. Pokazat ću. E, i sad oglas. Idemo u reality. Da, da. Pa znaš, pa ali to je to. Ako ti, neko, ako ti misliš da je to nešto što ja možeš zaraditi puno. Da. Ja se slažem s tom. A mislim, ko ne bi išao, znaš. Tako, ako imaš neki cilj, i ako to vodi ka tom cilju, bar donekle, ono, zašto ne, razumiješ? Sjećaš se Hamdije iz Big Brothera. Kako ne, on je iz Dubrave. Eto, Hamdija čovjek je fino uzeo te pare, ne sad zna. Ono, laganije. A vozi tu X5-icu i laganije. Šta? Ono. Šta ga briga? Da. Ma ne, ma jasno, e, sekundu, molim te, kad smo bili kod ono pekarskih proizvoda da bi reklamirao hranu i to, ideju za tebe. Reci. Burger King, prijateljo, a, naših prijatelja, za tebe, pošto si ipak, e, pa čudo je da je neci. Neko veći od mene. A šta sam dobio, da im šta dobio šta... si Big Whopper, Buraz, a? E, znaš što, ima ga. Ima Buraz. Ga. E, ovo ja kad se probudim idem na... pa, mrcina. Je li vrijeme tebi, a, ili ti je prošlo vrijeme? Ja, čekaj, vrijeme. Sad to možemo jest. Apsolutno. Čovječe, ovo nisam... Apsolutno, e, no, to, moraš jest. E, to je dupli neki. Da, ovo, pa to ti je njihov ovaj... E, gledaj sad ovo. Vimča. E, samo sekundu. Imaš... Ja ću odmah zagrist vi. O, imaš i pommes frites. A, imam i pommes frites. Ti mili, ili... Ne. Ugljikohidrati, ja. Vrući su kao prvi dan. E, od naših prijatelja iz Burger Kinga, da nisi gladan, ne treba ovo sve nahraniti. Ili, ne, pa ovo treba održavati. Pogledam skoliko smo i... E, ti sad nešto pričaj, ja ću zagrizi. Može, ovo su moje posebne želje, Buraz, čikitina. A ti ne voliš piletina, ti ovo ćemo ja i Vinča i stres. Imaš tu umake neke slobodno, pa si ono umači. Aha. I to, dobar tek, ljudi, ja by the way. Ja volim ovaj saur, hvala. Hvala. Ej, kako ovo ljudi kad gledaju, mene to zanima. Ja njima sad vodica na usta lagana, a? Gledaj ovo, to su kao oni youtuberi što jedu, znaš oni onako. I onda uz mikrofon čuje se onako... A dobro, ja to volim, znaš da ja imam fetiš na to, te zvukove, da. Ja sam to razmišljao, ko gleda, ja sam na TikToku naletio onu žensku, ovako ona nešto. To su oni ASMR, kako se zove. Ovako dira po mikrofonu i mljacka. Dobro, to me malo živcira. Ja bi iznervirao se poslije 3 sekunde, pa daj jedi nešto. Ovo vidi ga, Buraz, a? Ajoj, isto na chicken, a? E, ću ovo ovako, gledaj sad. Samo zdravo. E, nisi živio ako nisi ovo naprijed. Šta ti je sirotnja, mora se polizati do kraja. Ne, oni se zadubio tamo, jede. Ma, već pravi recenziju. Jel ti ostaviš recenzije ove na... Ne, nikad, ali mogo bi počet. Ono kao, bilo je fino, Ška je on, topi se ustima, ko duša. Samo ti jedi dok ja malo pričam. Dobro, onda si došao u biti taj TikTok, tu si dobio te neke razne ponude za reklame, što mi je čudno recimo da ne radiš reklame, čak mi je žao. Jer mislim da bi ti to fakat kreativno odradio, baš kreativno ono. Je li to bar dobra lova? Pa ja mislim da je, ali nije došla prava prilika. Ja sam praktički tek, ja sam prije 3 mjeseca ili 4 imao 20.000 pratitelja na TikToku. Aha, mala. I sad u 4 mjeseca je na 70. Znači prije samo mjesec dana je bilo 60. Kuš. I sad to tako ide. Jesi aktivan? Pa jesam, objavim ono tu i tamo. Svaki dan, neke live. Pa ne svaki dan. Jer neko je rekao moraš objavljati stalno, ja mislim da to nema smisla. Jer šta, onda ćeš imat page svoj kad neko ode,
ono, oni imaju neki ti koji stalno objavljuju, šta ima neki 1000 negdje pregleda na nešto. Meni je to bez veze, ja bolje da imam, i to sam skužio ove neke koji objavljuju pravi, ono, baš svoj, ovaj svoj žir, na svakom videu oni imaju pregleda. Aha. Zato što oni rade na način, izbacit ću jednom u 5 dana, ću izbaciti kvalitetno. Ono što mislim da je dobro. Ne, ono sad svaki dan, ne, ja sad tu jedem nešto. Ne. Ali ono, snimi dobar video kako nešto radiš, smislen kako jedeš ovo ono i onda ga spostaj i to će imati pregled i tako dalje. Ono, loži neko vrijeme, meni je glupo, to na Face recimo radim jer Face je potpuno drugačija platforma. Da. Tamo je malo ono, s tim ljudima, nekako imamo još neki prisni odnos. I onda tamo mogu postati, danas je četvrtak, baš mi se ništa ne radi, bla bla. Da. Ali na TikToku nije to zato što ljudi samo scrollaju. I moru videa... Ima neka fora, ko je ono rekao, mislim da je Duki pričao 8 sekundi ili neko je pričao, ne mogu se sjetiti. Gala je pričao, da, 8 sekundi da je nešto šta, da se to broji ko pregled ili kako. Da. I onda tu neki sigurno ide neki algoritam, nešto jel ovo ono, bla bla bla. Video na TikToku ti krene, recimo ti objaviš nešto, ništa. Ono, prvih 15 minuta. Ono? Da, 5 pregleda. I onda ako je dobar, unutar pola sata, sat, onda krene. Osim onog kad sam snimio Balkanac u klubu, to je od starta krenulo samo. Znaš koji je meni najdraži? Najdraži. Ja i moja cura vrištimo na to. Znači onaj svaka balkanska svadba ikad. Aha. Meni je ono, buraz. E sad gledaj, kak sam to snimao? Prvo sam snimio glas. Na muziku. Na mobitel. Onda... Kad sam snimio glas, sam uzo provlačio kroz razne filtere, besplatne, nemaš ti sad to, znaš. Pa tražio di taj dobit zvuk kao dvorane. Pa tražio zvuk di ljudi jedu. Pa tražio, i dobro, kad sam to sve riješio, onda sam išao snimati video sa tim zvukom. Prvo samo video, stavio tu kao pozadnju iza, našao sliku. I onda je žena tu je snimala i žena mi je ovo sve pružala, davala. I ja sam nešto zalizao i znaš kako sam to snimao, pošto je Kljena spavao, bilo je kasno, ovako... Ovinu. Da. E, i sad to sve... A znaš ti koja je priča iza toga, ono? I to sve, pazi, to sve napraviš i onda nekad... Znaš koliko se desi, ja nešto recimo snimam, ubiješ se, cijeli dan potrošiš. I ono, vidi, pa ono, ne znam, 1000, 2, 3 ljudi za te mreže, nije to nešto. I ti se misliš, Isusa Bože, jel ima ovo smisla? A objaviš nešto bez veze. Ja sam s Frantom, to isto jedan kolega, Franto D. Romano, pozdravljam ga ovim putem. On je klaun i svašta nešto, čudak ili, ma ne, super je. Doslovno klaun. Ne, pa klaun nije ono klasično, znaš. To ljudi misle je klaun, to mi je on objašnjavao i dosta sam naučio od njega. Nije klaun, ono samo, znaš, i ono, sad tu crveni nos i ono kao, hehe. Nego, klaun je ipak ono šira priča, imaš više vrsta klaunova. Klaun može biti ovako obučen, ali da je klaun. Ima ta neka fora, dobro. Recimo Saša Baron Cohen koji je borat i to, on je klaun, on je išao u klaunsku školu. O, ma da. I ta, sve te njegove Bali likovi, to, se, no, to svi njegovi no. likovi su stvari klaun. Nekakve klaunske vježbe i svašta nešto. Da. Aha, okej. Okay. Ali znači, naravno, viš, dublja priča, dublja teorija. Uvijek, da. I, da, pa viš, to, ja si iznenad, misliš klaun ono neki, ono. Naravno, što kaj si rekao, ne? Da, da, velike cipele, da. Da, uglavnom, i kako se zove... mi smo snimili ovaj video bez veze, znaš ono, ko to tamo peva, varijanta, ali ovo na koronu. I mi to snimimo. Znači nešto smo drugo snimali i to snimimo bukvalno 2 minuta. Ajde sam ti tu, tu, on ima drombulju pravu, panga, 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 i mi to snimimo. I evo te, znaš ono, sve od tu Zagreba, Slovenije, Makedonije, RTS je objavio, nema ko nije objavio to. No, može zabaviti. Da, taj video. I ono, viralno. Prvo, znaš ono, uopće se nismo mučili sad, ne znam prvo šta. Prvo pitanje koje me zanima, da li ti tipa to kad ode viralno, da li ti to pomaže u karijeri, ono, da li ti to, kao znaš ono, da li te se bukira više radi tog, da li... A ljudi te prepoznaju, neko te lajka, od tog trenutka te prati, uh-huh. I od tog trenutka si dobio možda fana. Da. Znaš, da sam dobio, ne znam, iskočiti stranica odmah. Kad ode nešto baš viralno, skoči stranica za... Zavisi kako koja. Na TikToku su drugačije brojke, pa sve ide brže, organski rič je veći. Da. A na Face-u je manje, ali ti skoči stranica za 1000, za 2, pa dobro. Za 3, zavisi. Zavisi koliko je video dobar, di je otišao i
Mislim, na kraju krajeva ja trenutno najviše nastupam u Zagrebu. I koliko realno meni neko iz tamo Kozarske Dubice ili naš iz predgrađa Sarajeva, koliko meni sad on. Ali onda ljudi u inbox pitaju, kad ćeš doći Novi Sad, kad doći u Subotu, kad doći u Sarajevo, kad doći ovdje, kad doći u Makedonija i tako dalje. Ljudi ispituju, tako da u jednom trenutku stvari samo prepoznatljivost, što više ljudi... Misliš da će doći do toga da će se u jednom trenutku javiti neki organizatori i ono... Pa javljaju se, evo, javili su se, Srbije su se javljali, hoće nešto organizirati, ali trenutno korona i ne stignem ja, ja se moram odvojiti ne znam koliko dana. Ovu Podgorici smo tako naštimali zato što je prvi tu kod nas neradni. Aha. I onda taman ću taj dan let za Beograd i onda iz Beograda ići nekako tamo pa do Vinkovaca, pa HŽ-om iz Vinkovaca do... Znači, tri dana ranije krećem. E, aj sad ti njega nešto piti da ja pojedem. Samo ti jedi, samo ne. Doktore, koliko često nastupaš? Pa, prošle godine jednom, ove godine rijeđe. Inače, on sad nema mikrofon pa se dere jako, ali to zvuči normalno. A, kad si spomenuo sad te neke brojke, to koliko si opterećen brojkama? Da li si opterećen tim brojkama? Ona? Počelo te malo to jebati, a? Pa nije da ne jebe. Meni su brojke bitne, ko mi dođe i plati kartu i sjedi u onoj stolici da. I gleda. To je da. Najbitnije. Ovo sve, da. Ima to neke veze, ali nije, ono, pratim. Ne mogu reći da ne pratim, to je svima ono. Aha, koliko imam lajkova, koliko ovo. Aha, koliko ovo je sa šerovo, ljudi. To te, ono, to je malo zavija, ali to ti je ništa manje nego kad gledaš notifikacije. Jasno, jasno, da. To svi imamo tu zavisnost, jel neko posao poruku, da, jel da. Ovo, jel ono. Tako pogotovo da, kad je nešto aktualno, recimo. Tako da, ali nije da me nešto muči, ono, da, volio bi da se na nekoj razini da rasprodajem čim objavim i da se ne moram mučiti, ali treba još. Treba još za toga, treba se naguziti. Meni je... Imaš plan, znači. Mm-hmm. Ovoga, meni je zanimljivo samo kako ste vi kao, ajmo reći ti, nova generacija stand-up komičara i to, kako ste zapravo to prenesli na društvene mreže u biti. Ne, kako ti radiš te skečeve, baš ono, tipa kažem, ja te pratim na Instagramu, najviše, znaš, meni je to vrh. Meni je to, znaš, u biti, ko da se ljudi upoznaju sa artistom preko toga, ono. Možeš prenijeti tu neku kao svoju duhovitost na to. Da, sa koliko ti... Možda često nije najbolje prenesena, neko pogleda to, taj skeč pa misli jedno, dođe na nastup pa misli totalno nešto drugo, ali, ono. Ja sam te prvo vidio live. Dobro. I onda sam te zapratio, a to sam ti rekao, to ne, kad ste bili taj improv night, ovoga u Gajevo ili di. Improv je možda najbliži skečevima. Zato što se igraju scene i ovo da, što radim na internetu, možda je to najbliže tome. Pa moguće, moguće. A tamo sam te u biti prvi put vidio, onda sam te drugi dan odmah zapratio. I više manje je to, fakat. Znači, trebalo ti da prespavaš. Trebalo mi da odlučim, da vidim, znaš, da vidim da li je vrijedno. Trebalo mi to u životu. Da, trebalo mi to. Ali su mi, super mi je kako to, ne znam, ti imaš te skečeve, ti ima one neke tri pjesme ili... Tri hita. Aha, tri hita ima live svaku nedjelju. Da, svaku nedjelju ovo ono, vidim da se dosta... Mi je palo dole. Dobro, to je za poslije. Da, ovo je Miška. Mali rakunčić. Ovoga, i te stvari koje se rešavaju, to mi je full zanimljivo, znaš, jer nije toga bilo, opet ponavljam sad, nije toga bilo, sve se to nekak razvilo, ide dobro. Imaš piletinu ovdje, molim te, nemoj to propustiti. Ne znači ću ti jedno. Vjeruj, brato. Uzmi ti dvije, bure. Gle, ti sada da je batak. To je ta veličina, a? A ne jede se sve, nego moraš ostaviti kost. Sve se jede, bure. Ovoga... E sad ona fora ponjeći, ja to imam psa, pa. Ne, ovo su još ovoga, ima mesa. I to mi je ful zanimljivo kako se to u biti kojiš razvilo, to je kako ste to preuzeli, kao prihvatili ko tako i ono... Zajahali taj val, ajmo reći. Gle, ja volim raditi ono što se meni sviđa. Da. Ako snimaš nešto na silu, pa ću sad nešto snimat tu što se meni ne sviđa, znamo se događa da mi nešto nije toliko fora, ću objaviti. Da. Ali ono, uvijek gram da ono, to je moj žir. E, sviđalo ti se ili ne, jebi ga, ja to objavljam. Da. Pa ako je dobro, dobro, ako nije, teraj dalje. Pa da. Tako da, što se tiče toga,
ja sad u zadnje vrijeme puno objavljujem snimke nastupa i to većinom improvizacije i crowd worka. Aha. To većinom objavljujem i to isto jako super prolazi. Nisam prije toliko objavljivo i sad ljude to baš kao da ih je pogodilo, to im se sviđa. Pa fora, vidio sam ovo nešto kada objavljuješ i to ono super ono sa imenima. I to je kratki, ono, minut, da, dva, tri, da, najviše. Da, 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 da. A uvijek neko uvotiš, sad sam bio tu na dobro i sad sam tipa kojeg sam zezao. Ja sam ti ono sviđa što sam zezao. A ljudi, dobro... Onda je izvodio pištolj i bilo sve okej. Dobro, sam da, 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 oprosti na koljenima, neću da, više, da, da, da. Ali reci, ovoga, dobro ljudi sad to prihvaćaju, jel okej brija, ono, tak, taj, ono... Crowd work. Pa da, crowd work, da. Da, zebancija, rov, da. Jel ima heklera i to? Ima heklera tu i tamo, zadnji put... A mislim, to je onak najgore meni, onak, šta misliš da će se desiti, ono? Čovjek je profesionalac. Gle, ovako, najgori su hekleri koji ti dođu, pričaju, nevezano s tobom. Ma. Ono nešto, ne. A, bunite. I ti pitaš, ono. Šta? I niko ništa. Ti nastaviš dalje i on opet. I onda, znači nisu uopće, sad je bio, imali smo nastup i za vrijeme koje je nastupo Marko, desi se nešto, ja odem zamolim ih, daj molim nas tišajte se. Neko dvoje popijeli su, žvale se. I pričaju nešto, znači svađaju se i žvale se, to su oni parovi koje ono vidiš na televiziji kao sve bilo dobro, a onda odjedno, oni nju bili, ona njega, znaš, taj džir. I su oboje ubili, nemam pojma. Da. I uglavnom, i dobro. Televisa kao, dobro, presenta. Dobro. I onda ide kolega Admir Šećkanić, inače Purger, ima pravo zagrebačko ime, i onda on i opet, oni nešto. I ja se popnio i kao, dobro, sve je okej, idemo na pauzu, ono, a vi sad se ispričajte u pičku materno, ono, ispričajte se ili ono. I onda, znaš, skuže neki ne skuže, pa su pijani, pa moraš ih zamoliti da napuste. Ama da. Da, Marko, moj kolega Marko, možda će on to pričati, ali ja ću reći. On imao nastup di u Svete nedelji i neki frajer toliko bio pijan da je drugi frajer ustao, jer sad je dosta i izve ovog lika. Nemoj me zajebati. Da, istera ovog lika što je priča. A da, ljudi doplate, dođu i živat, hoće naš pratit show, hoće gledat. A ono, neko ti nešto dobaci, ti mu vratiš, pa to, e, to super. To. To ja volim. To, da li ima toga? Ima toga, ne toliko, zna se desiti. I većinom nije zlonamjerno. Ako je neki, znaš ono, sad ono će biti smiješan, pa te hoće zajebati, onda gubiš u pojam. Da. Na to kažem, ono. To koliko glup moraš biti. Pa ne. Da, ali kažem, bolje i to, i ako on skuži, vi odradite 2-3 razmjene i dobro. Dobri smo, ali kad ovako neko priča ili dosadan, bio u Karlovcu jedan, znali smo tamo nastupati u jednom bircu i fraj svaki nastup dođe i ono sa šanka i sere. I ti to se pretvori u konverzaciju s njim. Ubiješ ga u pojam, ono, jebali smo ti ženu, šta ono, ma ne, ono već pređe u čisto vređanje i on ništa. I on dođe poslije kao super, sad ćete popiti. Ja rekao, ali ne možeš to, ne, meni je to fora. Ne možeš. Ima neki fetiš na to, vjerojatno. On hoće da se njega zeza, znaš, da ovo, da ono. A ovo ovako za frkanci, Rose, te šta ti, kako ti zavije, ti si ružan, joj Bože, sad čuješ šta ti je. To ja isto zezam, ali prvo zezam i sebe. Okej, ja sam rekao, ti si rekao čelo, ja sam debo, ja mogu omršan, tebi kosa neće narast. Osim ako ne daš operaciju u Tursku, znaš. I onda se ti pa, ono, zeza je, znaš, to je sve cool. Nije mi niko nikad došao posle nastupa i rekao, ne smiješ to reći. Ono, bio je neki tip, ono, fraja nešto s curom, znaš, došao si u prirodi ovako. Ja čak nisam toliko, to je bilo prije par godina, nisam toliko ni radio taj crowd work, ja pitam čisti baviš, kažem, ja vem radoznale. Rekao, ko ti je to tu, kaže cura, rekao, je ona isto jebe radoznale. Kaže, a cura ovako, ona umre, znaš, i publika isto, i on ovako, znaš kao. A ne bi ga druže, znaš. Da, mislim. Da. A dobro, ali mislim, šta očekivati, jebate? Dođeš pa da, ali što najgore kad nekog pita, jer ja, meni tamo znaju pisati na TikToku, jer ljudi ne kuže to. Znaš napisati, ko mi je ovo smiješno. Ne. I onda ja ne mogu njima objasniti da se stand-up ne može prenijeti uživo. Može se prenijeti da ti sad snimaš specijal, profesionalno, da ti baš sve, taj ritam, sve, da sve da, imaš. Da. Može da, se da. Može, evo gledati sad Chappella ili je, šta ja znam. Je, jasno, da. Ali koja je to razina? To, mislim, a to neš nikad, on rekao da će doći u Hrvatsku, da, to nema šanse. Da. I onda gledaš tako. Ali uživo je stand-up nešto, ja kad stavim, ja čisto dam samo onako, evo, vidi kako to izgleda. Ljudi se smiju, zezamo, onda kaže, on je to sve namjestio. Je, baš sam ja namjestio, pitao nekoga nešto, on mi odgovori. A dobro, to su debilne šeme, naravno. Ali znaš kaj ću ti ja reći? To isto je, recimo, čak bi se složio s tobom da je bila, recimo,
kad sam bio ono mlađi i ti pa sad gledaš te neke stand-upove, nešto što je bilo, stvarno mi nije bilo smiješno. Čak ono, bez uvrede sad, ono Marina Orsak, tipa gledam, stvarno mi nije smiješno, ono. I onda kad sam došao prvi put u živo, nebo i zemlja jebote. Nebo ono, i zemlja, da. Vrišto sam od smijeha, doslovno, znaš ono. Stand-up je atmosfera. Energija, vibra, ja volim sve, interakciju ono, s ljudima, ti da. Ne možeš dobiti, ti sad sjediš ovako na telefonu, kenjaš i on sad gleda i kao, kom je ovo smiješno? Ne, kom je? Svi možda ljudima, i ovi 18.000 ljudi što su ovo lajkali, možda. Da, možda nije, da, ne znam, možda je neko namjerno ostavio. Ne, a imao si neki dan jebeno ono foro ono, s imenom, ono... Da, da. Ja sam se recimo... to je neko rekao, kaže kako, joj ja da sam ta cura, meni bi bilo neugodno, znaš. Cura? Ne, ono, aha, ne, ne, ne. Noah, a, Mateo Noah sam, Noah. Noah. Jel, taj tip, prije što sam to objavio, šalje mi poruku, i taj mi pošalje onaj, kao, jer on je vidio da se ja stavio mobitel, on je tamo sjedio ispod kamere. Aha. On je vidio da se ja stavio mobitel, kao, aj pošalje mi to, ono, hoću. Ja rekao, ne moram ti slati, imat ćeš to. Ja, već. I onda je vidio na TikTok, legendo, bravo, znači, taj, i on poslije javio, ja sam taj Noah, ha, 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 ovo, ono. I sad neko može reći, kako on izvređao momka, znaš. Au. Na, šta ga imam vređat starim u policiji, ja sam najbolj. Mislim, ali znaš... glupo je opće, zato ti kažem, još uvijek smo mi malo čudno podneblje za to, još uvijek je to nekako ali, malo... Ali evo, ja sad najviše radim taj crowd work i tu vrstu za frekancije i ja svima govorim, ok, naravno, ja imam svoj materijal koji imam, tu i tamo pišem novo, ali ne ide to nekom brzinom kojim bi ja htio, ali sa tom improvizacijom, crowd workom, jednostavno, uvijek ima nešto novo. Ja sa svakim showom dobiješ nešto. To je doslovno na licu mjesta, jel da? To je ono da, koga ne. Vidiš, koga... Pa evo, ja ne volim zezat nekog kog znam. Jer to mi je izgleda kod aranje. Meni si rekao sad da ja ću me... Da. Dođem, da, i sad ja tebe uvatim, ono, ja mogu reći, ok, njega znam, onda moram reći. Njega znam i onda nešto reći o tebi i zezate. Ali sad ovako pitam, sad ja te pitam, a šta ti radiš? A ja znamo se. Pa to nije, to je fake. Aha, to te recimo, hoćeš taj realness, hoćeš to... Pa da, real talk. Znači ja ti imam real talk na stand-upu. Znači ja kad pitam nekoga čime se baviš ili ko ti je to, znači ja ne znam ništa o tome. Ne znam šta će, on može reći, jedi govna. Puši kurac. Znači, da. Može mi reći bilo šta. Da. A ti ja se s tim, jel da? Ti si jedan, ja se moram snaći s tim. Ja im kažem, ako neko hoće da mi se ne jebe majke, ajde napravite sad i znaš. I onda kaže, puši kurac. Da. Ozbiljno ima toga. Pa ono, ne zezaju se ljudi. Kad je dobra atmosfera, ide sve. Znači, ti kad na početku, kad publiku dobiješ, to je, onda poslije ide. Ako ti si na početku s njima nešto nadrkan ili ljudi, da ti nešto sad dođeš. Da, ja gdje sam došao, jel te neke fore, znaš, šta ti? Zna mi se nekad desi da ja krenem, jednostavno si u džiru, onda kreneš u neki crowd work, oni se stisnu. Oni misle, sad će nju upiti u pojam, znaš. Da, da, da. Neće niko, ja nešto pitam, niko se više ne javlja, rekao, pustite se. A strah je. Evo, ja sam ružan, debe, ovo, ono, ubijem sebe u pojam, ovo, ono, e, onda oni malo skuže. E, svi smo mi jednaki večeras, ok, ja imam mikrofon, ja sam... Tu glavni ja pričam, vi me da, ne slušate. Da, znači imaš i ček veću ulogu malo. Ček imaš ono, znaš, nekad ljude i opusti da se ono, da to sve pa bude... Pa da, ja. Jer to je, na kraju krajeva, bit je da se oni smiju. Znači oni da, moraju uživati u tome, naravno. Oni se moraju smijat, oni su platili kartu, ili nisu prošvrcali se, nemam pojma. Tu žubrad uvijek tražim. Javite se im. Javite se za kartu. Da, javite se za kartu. Daću vam tu na parkingu iz. Što najgore nema parkinga. Nema da, parkinga. Da, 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 da. Nazovimo na to kartu. Našo ne pove. Dlađenje labuda. Čuj, jednom je tako u podcastu, u Rami Reed, to što si krenio, napravila do kraja. Si to vidio? Nije pa te nisam. Znaš daj mi, znaš daj, stavi, daj stavi timestamp. Znaš ko je Riley Reed? Pa znam, to je ona neka. Aha. Šta? Nešto, nemam pojma. Porno glumica, ali nije ta. Pa to? Nije, mala je sitna. Da, mala sitna je došla na podcast i mikrofon pravi ovaj studijski i ugurala ga i usta skroz. Jel to baš ovaj? Pa, nije niko od nas bilo u podcastu. Aha, nije gledo. Nije još. Nije još. Kako smo krenuli nakon tebe? Znaš ko me zovite? A? Meni je bila na nastupu sad neki dan, e, samo zato što mi je šerala story. A Claudia... Šifer. Nije, ali Rivier mislim da je. Ne znam ko je to vada. Dobro, sa... najvećim prirodnim grudima. Da, znam je. E, sine moj, ovako, do ovdje joj dođu.
Ja sam oženjen i sve. Čekaj kako se uskije. Ovaj... Evo ovako. Uglavnom... A neću tebe gustiti. Uglavnom... E, ja sad priđem da pozdravim, jer sam je prepoznao. Rekao... Ja ovako priđem i onaj sjedi s nekim tipom našom. Onako, dobro gođe, ja. A nije on dobar, je tipa ono, vidiš se, znaš. Nije on brao cvijeće. Ovaj... Ja kažem, rekao, nemoj misli da nisam gledao. Znači, a ona ima OnlyFans, znači, ja to tek poslije skoznam, ali nema veze. Ne znam ko je to. Ovaj, uglavnom, ona radi TikTok i ona ima, ne znam, 300.000 na Instagramu. Čekaj, ona je naša neka, ili? Da. Svojim našima, Enom, Kristinom, Josipom, njih pet su ono snimali jedno video. Može ogromno ovako. Ne znam. Daj mi mobitel da pokažem to. Ja to moram, ja sad nije ispala nju reklamiram. Ne, tamo je na punjaču. E, sorry, da. Da, nemoj da izlazim iz kadra, pojebat ćete se sve. A vjeruj mi, morat ćeš pomjeriti više nego za mene. Znači... Ja sam isto zauzet, frene, ne mogu ni ja. Pa kakve to veze ima? A ja čekaj, sam već gledao tak, da. Ja sam već gledao. Pa ali ne znam, šta ja znam, meni su te OnlyFans preke retardirane, ja to ne kužim uopće. Pa ne, pa OnlyFans je prvo napravljen za ono umjetnike, to znaš. Ne znam. Znači OnlyFans je bio džir da svako OnlyFans, ne zove se pornofans ili šta ti ja znam. A svejedno su fanovi, prijatelji. Ma dobro, ali OnlyFans je prvo bila ideja da mogu ovaj, kao umjetnici, bla bla bla, postati svoje radove, da ljudi to kupuju, ono, zbog korone, ono. Međutim, oni su brzo to pretvorili u... I sad su nešto htjeli kao to ukinutno, evo, međutim gledaj. Svi popizdili, Isuse Bože, pa ovo je degutantno, Bože. Pa sva, priroda! Aha, čekaj, to je stvarno priroda? Da. Ona kaže da je priroda, ja mislim da možda ima filere, ali ne znam. Daj, nema me jeba, daj. E, gledaj ovo, jesi to smije, sad djeca gledaju ovo. Na koje, ne, nemamo to. Gledaj ovo! Nismo family friendly. Ma daj, Buraz, daj. E, a nećeš grožđe. A? Mm-mm. Meni dođe da meni će postane vegetarijanac. Ne! Ona je bila na mom šovu, znači, mogu reći da je šov bio rasprodan. Ne, fakat je bio rasprodan i stvarno. I čini mi se okej, cura, onako, znaš, sad, u Outgardenu. Sad onako, čini mi se okej, a da je bila neka kod tebe jeba. Znaš, ono, majka sjedi pa okej, beše mama. Tako da, ne, svaka njoj čast, ona zimi na jednu legne, s drugom se pokrije. Evo ovako, ja sam nju reklamiran, evo sad gotovo je, potrošili smo još previše minuta. Ti si manijak, da, uglavnom, dobro, uglavnom... Klaudija, da. Da. Da, javi mi se ako... uglavnom meni žena rekla da otvorim OnlyFans. Ozbiljno? Da, kao, to bi možda bilo dobro, ali ono baš fora sprdnja. A ono gol da radi, evo u gaćama, ne u gaća, u gaćama, ajde. A dobro, ja tako živim. ja volim spavat gol. I sad zadnje vrijeme više ne spavam. Zbog potresa i to. Ne zbog potresa. Sam mislim, Grune, potresti i izletiš van. E, a pazi mene, kretena. Bili smo na Trešnjici, bili smo u kući i ja za vrijeme potresa izađem na balkon, kao. Jer, ono, a ne smiješ na balkon, ta neka fora, balkon može pasti. Jasno, ono. Logično, dosta. Ali, dosta da, logično. Da. A ja na balkonu, kao. Da, kao u gaćama. U gaćama. I kao, je li sve okej, ono, komšilu gleda. Dobri smo, ali OnlyFans, zašto ne? To je, možda, mislim, ja nisam pristao, naravno, ali žena je moj menadžer, tako da ja nju slušam. Ozbiljno? Žena ti je menadžer? Pa mislim, ono, kod nje su pare. Menadžer, jevi ga, ne da imaš izvora. Znaš kako vam je gleda, ljubavi treba nam. I onda popuni crtu. Dobro, treba nam. Jel imamo u budžetu? Dobro. Šibaj. Da. Kad smo se dotaknuli tih sad live nastupa i to, ovoga. Koliko često si bukiran, ono, koliko se to sad razvilo do te razine? Pa ide dosta, ono, ne znam sad... Otprilike tjedno, otprilike. Pa imam najmanje dva nastupa. Čiju jebote, pa to je super. Minimum, a zna nekad se izredati više. Ali to zavisi, zna se desiti, ja recimo ako ne nastupam, ovamo gdje organiziram Old Garden, pošto sam ja i organizator. Aha. I producent stand-up nastupa. I organiziram, osim mene, još Marko Dejanović. I sad moram njemu reći, inače nagrađivani pisac. Napisao je 3 knjige, Bez Afrikancije ovaj. Znači mi imamo pisa nagrađivanog, halo? I on ima 3 knjige, Belzebubov notes, Karte molim i Van Brloga.
A ovo karte molim, to je skraćeni naziv, duži naziv je karte molim vas kupite knjigu. Tako da sam sad Marka izreklamirao. Ti samo reklamiraš. Ja samo reklamiram. Jedno dođe oni u podcast, kao znam Vinča, ti ispričaš onako pitanje i on kao, pa da, znam ga. Da. Ide dalje. Ja da kao, da radim s njim. Da, da radim s njim. A ti tu iduće reklame, boj. I onda ono ko nešto bliži, što smo pitali? Ti slike pokazuješ tu u kameru i to. Da. A reklamiram, da. Dobro. Ako, mene ako ne budete zvali, ja ću ne ljudi. Koga? Ba, Klaude. Ma, buraz. I onda ovo ovako stoji između, ne. I onda poslije intervju s mikrofonom, kako mi je bilo? Pa bilo je dosta teško. Nisam imao zraka. Bilo je. Atmosfera je bila napumpana. Bilo je gusto. Gusto. Da. A to sad slaba vidljivost je slaba vidljivost. Ne znam. Da vi vozite. A dobro. Ja sam položan za vozački. E, da. Da. Kako to ide? Pa, 13 sata. Tek, a? Prošao no, prošao ove. Ja pitam se, kako ne ginu ti iz autoškola? Znaš kak je? I onda ja nas vozim, znaš. I ovaj instruktor je super. Inače, autoškola Danko, super su ljudi. Dali mi popust. Kodrića reklama, legne. Ali ja sam najgori, ja nisam dobijem pare. E, a Fraj priča kako neće TikTok reklame raditi, kako je to u kurcu, Fraj samo reklamira, buraz da. Morat ću ovaj ugovor, vidjeli prije malo... Uglavnom, javio se na žao mi. Žao mi što sam ga kupio. Žao mi. I onda mi je čudno, prvi put sam izašao na cestu s autom, kao idemo danas. I izađem, prvi semafor, skrenemo, stanemo i frajer iza trubi. Pa jebot, ono, nervozan što ja ne krećem odmah. Ja rekao, ono, gledam instruktor, rekao, zna on, si ja prvi put izašao na cestu. Jel on ima to u glavi? On kaže, ej, jebi ga, dobro došao. Buraz, mene ti je Murija zaustavila u autoškoli. Znači, ne zajebavam se. To je zbog face, nema mi se složio. Ne, nije zato bilo, ali jedna situacija kad sam bio suvozač, zaustavio nas Murija gore kod ribnjaka gore. Zaustavi mene jednog frenda, zaustavi nas Murija i sad dođe kao dokumente. A čekaj, šta voziš da sad se... Ne, ništa, ja ne vozim. Ne, ja sam bio suvozač. A ti si suvozač bio? Da, ja sam suvozač. I stojem i dođe policajac, dođe i kaže osobna ovo ono. I traži mene osobnu, ja sam suvozač i dam ono. I pita on, ovo kaj vozi, tko ti je kolega? Kaže ovaj iz Dubrave. Kaže policajac, vidi se. I ode samo. A to kad me Murija zaustavio u autoškoli, kao prešao sam prek pune crte. Ono, u vožnji, kao. Dobro. E, i snimili su me i zaustavili su me. A instruktor kaže, nemaš šanse da si prešao prek pune crte. Znači, 100%. A čekaj, to je bilo na ispitu ili da... Ne. Vožnja. Da. A isto ono, treći sat, recimo, ono. E, i stvarno... Buraz, policija me dostupno na krugama tamo dole. Znači, i šta su ti rekli? Htjeli su mi kaznu dati. Pa kako kad nemaš vozačku? Instruktoru su na kraju htjeli su ga kazniti. Na kraju on zvao kombinacije neke ovo ono, ali znači pazi, policija me zaustavila u autoškolu treći sat možda. I od onda... Kad si ti polagao, 92. Ne, sad ću ti reći, 2005. Piše, bože, 2005. 2005, da ja sam malo stariji od tebe. Znam, zgledam mlađi od sad tebe. Sad ko ali... ono, naš oni... Vidi, ja sam sine malo stariji od tebe. Naše vrijeme nije bilo. U naše vrijeme su da plaćali smo kazne. Da smo bili da, toliko se imalo, a kazne su tada bile pičke endime, ali da? A jesu, kurac, evo te, 500 kuna, tak nešto bilo, ne mogu sjeti. Sunce, to je 10 burek, a? E, ista stvar, majke mi, Miloš... Miloš, izađi! E, a znaš što sam razmišljao? Za njega nismo nikad... Inače, ja snimam sad opet kao reklama, ali nije. Inače, jedan moj dragi kolega s kojim sam snimao... Isključivo je, Boraz. Da. Ovim svim, ove sve skečeve što smo snimali, produkcijski i to. Josip Sunko, super. On je super mladi redatelj, stvarno je odličan. I baš smo razmišljali da zovemo Milakovića.
ono, da kažemo, ej, ajmo nešto raditi. Ali sad jednostavno, vremenski, korona, Dobro, doće. Ali sigurno želim s njim nešto raditi, ono neki skeč. Vaša koma bi bila idealna. Da, da, i ono bude najružniji skeč, on kaže, jedna šta, nemam se više, jedna pička, tip. Poklopi mi, da, to je moguće. Radio si nedavno skeč sa Enom Rajić, ona nam je isto bila tu. Jesam, da, dobar sa skeč, Enom, dobar. Ena je super. Znači, sad kad neko gleda Enu, može misliti spoken word poezija, to isto nešto što nije kod nas toliko često. Uopće, nekom da. Je to ono, šta je ovo, ne kužim, to nije stand up, to nije rap, šta je to? Ali ona ovako je, hoće, susretljiva je, hoće pomoć ako je nešto pitaš, ona se kuži u videoprodukciju i stvarno je ono, cura za pet. Pa bila nam je tu gošća, bila je super brija, odlično, naučila nam se faka dosta. Da, i, tako da baš, evo, Ena Rajić, zapratite i nju. Koji je ovo? Znači, spisak ljudi na kraju. Spisak ko Patreoni? Ja se nadam da je Kričanović neki pao. Znači, ne znam, brate, stvarno ona. Jo, ako ja ne padnem sa stolice sad. Znači, ovo škripi od početka TikToka će mene. Gala je bio prijatelj, ja. Pa je ostalo ovdje. Gle, stvarno, ovaj ti tu malo. To bi trebao tu malo za šerafit. Vidiš da ti tu malo imaš lufta. Stvarno imao treba. Riješit ćemo ovoga. Ja ti, inače, radim, ja ti radim u escape roomu. Evo. Ne znam da to znate. Buraz. E, ali ja znam. Znam da si ovoga u escape roomu i kaj policajac ili ne, kako ne, kad ne. Ona. Ne, to što smo radili kao mobilni escape. Ja baš radim u escape artu u Draškovićima i baš kao game master. Ono, zaključuju tu sobu i ja vodim igru. To sam radio kao student. Ti se ovaj Jigsaw. Da. Jigsaw. A kako si došao do tog džira? Kako je to? To sam se javio na oglas za posao kao student i onda sam radio jedno vrijeme, pa sam stao i sad su me opet zvali. Bila je korona, ja ne idem toliko tamo često, ali je stvarno odlična ekipa i taj escape je, ne znam šta reći, dobra je, ono, fora je stvar. Ono, jako isto popularno. Ja nisam još bio nijednom. Evo, mi imamo, u escape partu imaju tri sobe, imaju Robin Hood, Dracula i magična knjižnica. Znači, uvijek su tematske. Aha. I praktički ti svi escape-ovi surađuju međusobno, pa kad onda odradiš kod nas sve, šaljamo te dalje i tak dalje. Aha, super. Tako da, ono, isto jedna dobra priča. Ono. Super. Znači, ono, na par strana si jebi ga, nema... Pa da, imao sam band, to znaš. Da, imao sam band. Da. Ej, sad tako, i onda sam ti ja, Kristijan Glubović, i onda dođe meni Ajkula i gleda, zumeš, i onda ja nju... Ajkula svira gitaru, kuras. Ajkula svirala bas. Da, ti si na gitari, ja. Pa jasno, da. Da. Hoće Ajkula svira, neće pupnjeve, valjda. Šta si ti usta jebute hemeroide, a? Koji mene? Da. Dobro? Da, dobro. Di smo kako stali? Band? Band smo imali, to je super isto ekipa. Jebate, svi su super. Da. Ma ne, u stvari to je bila za kurac ekipa, da. Ali smo se raspali zbog korone. Malo smo svirali svadbe i klubske i to. I svadbe da, ste pop, svirali. Rock, funk smo svirali. To je to. A kaj si ti svirao? Ja sam pjevao. Ti si ozbiljno? Ja sam svirat gitaru, ozbiljno, ja sam bio frontman, grupe Hladovina, možeš misliti, Hladovina. Dvorili smo se između Hladovina i ono, bosutski biseri, znaš, ali super je to stvar, imali smo violinu u bendu, Max na violini, on je akademski obrazovan, tako dalje, super je tip, i ostatak ekipe, sad je jedan je vamo, jedan je još u Irsku, jedan je, ne znam, u Njemačkoj. Malo smo se raspali. A što se tiče svadbi, ja sam radio puno stand-up na svadbi. Jebate. Da. Vidiš ti kako se to razvije. Da, stand-up na svadbi, to sam radio. Koliko to traje? Ono, do pola sata. Na, pa da, ne treba više. Da. Ne, više. I to što u pauzama, vjerojatno. Prije jela. Ovako, prije jela, to je to. Ono glavnog. A znaš koliko se puta događalo? Ja dođem samo prije jela, da, dođem, oni svi. Ajde sad vi nastupajte i oni šamaraju jedu. Kako ti možeš zasmijavati? A čak i kad jedu, idu zapalit, najedeni i sad oni moraju slušati nekog da melje. Upravo si. Ali imao sam dobre nastupe. Sigurno ne špilu. Bilo je super. E, hvala ti. Reklama! Uglavnom. Dobro. Jednom sam u Goricu na svadbu išao i kao, obično su svadbe, fini je živio. Išao sam u Gorici na svadbu,
Većinom su sada fine, Rok je neka fina ekipica, znaš. Da. Ali ovdje je bilo šamaranje na dva sprata, štibiri biješ, štibiraš. I ja uđem, oni jedu, pijani su svi i sad ti nastupaj. Ja sad bio nešto prehlađen i kreneš. Ma kak je ono, ne, to, Boga nema. Ozbiljno. Na, a najgore ga se jačno izvlači, znaš, ono, bot sunce, ma kak je. Onda neka dva tipa ovak stanu kao ispred mene, oni idu nešto, idu, pušti, ono stavi ovako. Rekao, evo, glupi, glupi, evo, pogledajte, da. Oni nešto gledaju, rekao, ajmo šiba. I sad, a u Osijeku sam je nastupao kod jednih divnih ljudi na svadbi i frajer popio i dere se nešto. I sad ja izvodim stand up. I znaš da uvijek je neko pije na svadbi, ali ovo je baš bio pijan i baš dosadan. I ja ono njega jednom, dva put opomenem, neće, ja rekao, kako se ti zoveš? Kaže on Goran. Rekao, vidite, svi Gorani su kreteni. Ili debili, tako nešto. I frajer uzme onaj nož za mazanje i ovak baci. I ovak nož prođe pokraj mene i ode ovak. Ja rekao, vidite koliki si ti debil, nismo uspio ni pogoditi. I sad ljudi ono se smije, neki ono kao on njega izvedu, znaš, poslije on se ni nešća šta je bilo. Ali je bilo stvarno super svadbi, jer ja imam tu neku varijantu s gitarom, te neke zafrkancije. Kako ove... zovete, nešto estradno, nešto... E, estradne priče, da. Ali recimo dio ne, iz toga, onda ja uzmem i na gitar, onda to uvijek ih digne. Ali kažem, ono, ako ćete mi zvati na svadbu, najbolje do pola sata, kićan već poslije. Kićan! Ja si ono, pojest popit. Ali najnače kad te zovu, baj dođi, šta, baj imam pojest popit, honorara jebi ga nemamo, onda nemoj me zvati. Znaš, ljudi kad skuže da je to posao koji svaki drugi, pa, ja moram doći negdje, izaći, ovo sve. I dalje je to kao, znaš, ono, koje pa ti malo pričaš. Kao, ti malo pričaš, ti to iz glave. Ne, ne svi, naravno, ali dosta ljudi i dalje po meni prevelik broj. Da, ali mislim, to samo oni skuže. Ili ja kažem, ja vam jedan tip rekao, pa imamo ovoga za 500 kuna nam dođe. I rekao, zaki zovi ga. Zakaj pričaš sa mnom onda, ne. Zovi ga. I onda jedni su me zvali, evo mi bi, ja nemamo baš, mi bi toliko. Dobro, evo vi zovite nekog za toliko, evo onda poslije godinu dana, a mi bi ipak vas zvali, koliko ste rekli? Sad više, znaš, sad je više, naravno. Mislim jer da mijenjaju se, jeli, sve. Pa dobro, prošlo je vrijeme, prošlo pa tu sve i kako ide vrijeme, ali recimo ima stvarno dobrih suradnji. U Dugom Selu jedan kafić, zove se Escobar. Da, znam. Ovaj, super je, Filip tamo vodi i sa Fićom iz Escobara sam jako, ovaj. I to je recimo jedna pohvala, jedna gaža i gazda tamo i oni su super. I s njima se da dogovoriti, oni razumiju. Ja sam razumiju. Često nastupao u Dugom Selu, oni su fakat brutala, baš volimo. Ja isto volim, otići bio sam već nekoliko puta. I em su ljudi dobri, em taj beard stvarno, evo, priklama. Znači, ja mi pitaj nešto drugo, znači sad pričamo samo o meni. A šta god da te pitam, brate, ti reklamiraš. Znači, moram izreklamirati isto sad svog brata. Evo, mog buraza, moram izreklamirati mlađeg. Čekaj, brate, boksač. Da, sad je on krenuo, on ti inače se isto bavio karateom, pa isto se tuku MMA u kavezu. I to je mlađi buraz, ovaj. Ali sad se tuče, ti si možda vidio, ti si vidio snimak, ali, uglavnom Branko se zove, Branko Vinčić, jako zajeban jedan tip. Koliko godina ima? On je godinu dana mlađi od mene, znači 25. 25, pa dobro. On je 25 i on je u Švedskoj. A da? Da, on je. I šta sad, ovo su amaterske borbe, pretpostavljam. To su još amaterske, ali on sad planira, ma mislim, ne znam šta planira u stvari. Niti sili sad nešto, vidit će kako bude išlo, gledat će da radi što više borbi i tako. On je ono, velik talent. Mislim, ja imam 4 brata, ujebate. Jednu sestru. Da. Ujebate. Tako da nas je šestero i svi su se bavili. Ono, moj buraz ima stari Milan, on ima crni pojas, ja imam crni pojas drugi dan. Sestra ima crni pojas, stari ima crni pojas. Čekaj, stvarno imaš crni pojas drugi dan? Da, ima crni pojas drugi dan. Ja preko 20 godina se bavim karateom. Da. Da. Šijebate, još uvijek se baviš? Pa ono... Rekreativno. Pa mislim, ne toliko koliko bi trebao, nažalost, ja sam vodio... Matiš ljude na parkinzima i tako? Ne, jednom sam se, baš u Zagrebu, da sam se baš potukao, da je bila situacija, ja i moj prijatelj iz Splita, Leonardo, naravno ja ga zovem Splićo, jer kako će zvat čovjeka iz Splita? Da, glupo je. Vraćali smo se tamo, ako znaš, iz... Na Ilicu se ide iz Tuškanac, ili je Tuškanac? Je.
Tuškanac, imaš onaj haustor kao... Je. Za gore, za bivši salon. I tamo imaš salon, onaj klub, kako se zove onaj klub gore? Salon je bio. A bio je salon, ali sad ovo je malo, recimo, novije. Ne znam kako se zove, nebitno. Ne. To je bilo prije, recimo, 7-8 godina. Di je bio Vidov party gore na... Da. Imaš i bivši gore, salon, ne? I gore i dole imaš sa tu. Da, dobro, nema veze, da. I mi idemo i neki tipovi pijani i sad nešto stoje, vidimo da su konfliktni i ono, ajde. I oni kao, šta se vi držite za ruke, ste vi neki pederi. Ja sam mislim, kaže se gej Zlato, ali ajde neću ja ništa reći, ono, ja kuliram, on kulira, gdje vi ovo, i on nešto njega ovako napadne. A čekaj, jeste se držali za ruke, šta? Ne, samo smo se žvali. Ne, mi hodaš. A se niste držali za ruke, to je gej. Da, to je naš, ne daj Bože, da. Mi zato šakica. Kakav callback. I sad mi hodamo. I kao, ajde, naš, ono, ja ću iskolirati. Ja ne pijem, pošto, znaš, ovo, ono, to sam ti rekao. Ne, doćemo do toga. Ne, doćemo mi do toga. Znaš, ono, svi sponzori otkazuju. Ne, sve je gotovo. Dovodiš ove trezne goste, da, to ništa. Da, ti si trije, onda sam ja automatski trijezan. Da, i to ništa. I on, frajer, ja sam imao kišobrano cimara iz Imotskog, mog dragog pastora, tako smo ga zvali, i on sjebe kišobran. E, rekao, sad ću ti jebat mater. I ja se krenim tu, ja nije moj kišobran, jebi ga, sjebo si nešto što nije moje, ja sam sad sjebo nekoga. Da. Mislim, i ja se tučem. Aj šta te vrijeđa. Da, ne. I frajer mene uhvati u jednom trenutku i kaže, molim te stani, dosta. Ne. I meni pukne film, šta molim te stani? I ja udarim glavom i nos napravim samo. Ujebo te gotovo, da. I ova dvojica su... Kako nos napravi? No, ne, zvuči kao ona iz Sesame Streeta. I ja, pazi, mene je prepalo. Jer ja nisam čovjek, ja se tuku u kavezu amaterski, borio sam se, cijeli život se znam, samo se tuć znam, u dvorani. I to je mene isto šokiralo. I još najgore, bore, to je meni, to su meni četiri, to su meni četiri prijave i ne znam šta. Ja mogu najebat više nego on. I ovdje, ja sam bio ljut, jer kao, ja počnem derat. Kao, koga vi napadate? A ja to sve, zato što sam, ja sam se prepao. Šta ja znam, ono, i znaš ono, da sad najde policija, ja bi najebo. I ja još bacam kao stolice, bi... tamo je, sa terasu i kafića, pa bacam stolice ljuta, a stolice zavezane, ništa ne ide. Užas. I sad se ja derem, čisto da njih još preplašim, jer sam ja sam, ono, kao, koji kurac sad se ovo trebalo desiti? I ja zderem i sad ovako mi skrećemo, ja njima pičkam i skrećemo i ovaj meni friend, da smiri se, brale. Ja rekao, ma sve je okej, okay, nisam ja, ne, sve je cool, nego sam ja ono malo, jer znaš, ono, dereš se, jebi ga. Kad si u šumi, dereš se, znaš da ti životinje pobjegnu. I žao mi, ako taj tip se možda sjeća toga, nek se javi. Nek se jebe. Da, nek se jebe. Džubre, jedno, imam traume zbog tebe. A frajer ono nos. Da. Ako dođe neki na stand-up, kao te da znam. Ti? Da. Opet ga glava mazim. Da, i onda ispravimo. I sretan prva kraj. Stvar, ovaj buljager je smrtonosno oružje. To odmah. Jeste, to odmah je. Trebamo riješiti. Ali to je problem što on mene uhvatio, ovako me uhvatio, i ruke su mi tu. I on me uputio i kao, nemoj. Mene to iznerviralo. Napusi nas, a sad govoriš nemoj. Ja isto to mrzim. Mene pa to jesi, pa čekaj, smo mi sad debili. Ajmo sad, ono. Sad, ja nisam nikad, i tu stvarno, ja nisam niko tuko da je neko na zemlji. Nikad, ono, imao sam neka mini kačenja, ali ja nisam taj lik. Znači, ja kažem svima, ljudi, ajmo radi uzeti dvoranu, rukavice, ajmo se tući dok neko nekog nakautira, može, ali nemojte ovo da... Jer to nikom nije donijelo dobro. Da, mislim, nije. Može, čekaj, nož, puk, nešto. Puk mu, jel se otvorilo? Pa ja ne, ovako mu je samo otišao nos, on je pao dole. I to je sad naš ono malo, krv ide. A ja nisam sad tu kao gledao, dajte da pogledamo to. Naš, ne, rekao da li si ga može otvorio, to su već teške nisam, tjelesne. Pa da, pa možeš najebat. Naša ekipa ovo... Mislim, ne, da ja znam, ja to ovak. Ne, da, kao, to su teške tjelesne. Članak 13. Da, to je članak 13. Pa bio sam samo više puta, nisam. Da, nisam, puno, ne, ali nisam ove godine. Da, tako da meni, znaš kako, meni je uvijek žao kad se ljudi vani izađu, izbrijavaju. Ja sam milion puta, pošto ne piješ, ja si trezan i onda te ništa ne povuče. I onda ja polako. Ajde, nemoj da se znojimo, jebeš sve.
Znaš, pa nije. Dobro, ali takav si karakter, jel da? Nisi pa, ono nešto da. Previše konflikta. Pa mislim, ja se mogu iznervirati. Mogu ja sad, ako stani pani, ja ću stati dobro. Ja bi se, mislim, nije da se puno događa u takvih situacija, ali ako se trebam tući i ako se moraš potući, da nema izlaza, da znaš da ćeš dobiti batina, dobro. Da, da. Ja bih rekao, dobro, ok, sad će me ovaj olešće me od batina, i, znaš, ulazio sam u kavez, tu se već pozdraviš. I nije da sam samo ja tuko, bio sam i tučen, što kaže u onoj pjesmi, znaš. Tako da, ono, i tukli su i mene je to ok, mislim. A koliko si, šta, MMA? Da, MMA. Koliko imao dugo? Sam ne, pa to je kratko, možda godinu, dve, i nisam imao puno tih mečeva. Isto amaterski. Amaterski da, sam da. Se borio. Gle, to je isto, kad mi neko kaže kako možeš stand up, sad ti staneš, kako te nije strah ljudi javnog nastupa, jer to je kurac. Da, ljudi su mi išli ubiti, ono, da. Tu uđeš u, jer to je čudan je osjećaj, prvi meč sam izgubio, koji sam imao ikad, jer uđeš, ne znaš, tuče se nešto i on meni, krci meni rame, i on mene tap, i nije sad to ništa da me nakautira, nego ovo je odmah zaustavio. A tehnički nokaut. Nema tu puno. I ja sad ono razmišljaš poslije, šta je to bilo? I onda poslije tek skužiš, ok, nisam bio dovoljno spreman za to. Jednostavno... Ok, a dalje onda? Koliko si mečeva imao otprilike? Nisam imao. Možda 4-5. Do pet. Nisam imao puno. I jesi ostale pobjedio ili... Pa, da, osvojio sam, to je zanimljivo. Imam ja neki snimak, ne znam jesi vidio. Nisam. Na TikToku ima, to možda ti ako pratiš na TikToku, ima snimak meča. Tu sam uzeo zlatnu medalju. Opa. Da. Tu sam uzeo zlatnu medalju i zanimljivo, u 6 sam završio s borbama, a u 7 sam već imao u glazbenom zavodu recitaciju Jesenjina. Tako neka spika je bila. Ja sam ja recitirao poeziju, naš vodio programe. Ja sam tišao na prijemni za akademiju glumačku, ali nisam upao. Ja sam ti pripremao Jesenjinove pjesme, pripremao sam neke isto, šta je bilo? Da, iz Mrožekovih policajaca, neki monolog kao komedije i iz Julija Cezara Šekspirovog Brutov monolog. To je ono, Rimljani, zemljaci, prijatelji, taj sam ono monolog ja pripremao. Da, meni je isto to teatar, znaš, i sad koliko god mi je drago nastupat u klubovima i to, i dalje mi je ono, teatar, kazalište, ti to dođeš i da. Tu su publika. Tako da, nisam, kako se zove, nisam... skužio sam brzo u MMA-u ko bilo čemu. Radiš to profesionalno ili ne možeš ti ulaziti u kaz, neko će to sakatiti. Ovi što sad ih ima raznih, on malo treniraju, pa puši, pa ne dođe na trening, pa dođe opet, pa pije, pa izlazi. Ako on misli da to tako ide, ti si to moraš posvetiti. Apsolutno. Jasno. Ja sam skužio vrlo brzo da ako hoću raditi stand-up, i to me se posveti kao što sad jesam, 100%, da neću moći treninzi. Ne možeš ti jedno i drugo. Ne možeš. Naprosto moraš jedno odabrati. A nekako sam izvagao, bolje da idem mamo. Bolje da me malo vrijeđaju tu, nego da me tu ono nokautiraju. Da, ovdje te neko... I što najgore, naša scena, moji burazeri su išli profesionalno, se tukli tu u MMA-u, i Branko i Milan, stari. To je stvarno smiješno. To je. Moraš doći do razine. Ne znam koliko znaš, sigurno znaš neke MMA borce. Znam ih puno. Oni su, to je meni žao. To je baš, ja ne znam kako je sad, ne pratim toliko našu nije scenu, ništa bolje, ali to sjeća, još smo bili negdje, gdje je to bilo, to je negdje bilo tu u Zagrebu, sad ne znam koja organizacija, znam da je bio jedan turnir, stoje svi borci i ovi što su tučeni i ovi što su tukli i čekaju da organizator izađe slovo. I sve, i nervoza, i svi ono ko kerovi, znaš, svi su živčani jer, znaš, šta, ušao si... A pazi, za ne znam, 100 eura ili šta, da dobiješ batina, to je zbilja sramota. Je. Ali kad to, znaš, to nije prepoznato niko sport, ma mislim, ne znam koliko i boks i bilo koji sport kod nas, koliko se to ali cijeli. Ali mislim, kad dođeš do najveće razine, opet je to nešto, koliko sam ja upoznan, dosta malo. Mislim, ti kad realno gledaš, sad neko kaže, ne znam, karikiramo sad, ne, 10.000 eura. Šta je realno to kad ti to rasporediš na menadžera, na trening, na trenera, na ovo, na ono? A ti s tome ono, moraš posvjetiti. Znači, kad kažu, dobio je ne znam koliko za meč. A druže, tu je koliko sati, dana, mjeseci, godina, da, ali, treninga. Ali znaš da su drame i UFC-u, ono isto. Znači, ono koji će kaže, ok, ode to na menadžera.
ode to na agenta, ode to na dvoranu, ode to na tako trenera, ode to na jiu-jitsu trenera, ode na sparring partnere, ode na ovo ono. Pa evo ovaj ne znam koliko pratiš UFC, ali pratim. Ovaj lightweight prvak ovaj što je sad Charles Oliveira, one. Oni dobije kao, ne znam koliko je dobio, 8 puta je dobio one bonus, ono fight of the night, da, performance of the night, dobije $50,000. On kaže, ne dobijem ja 50, ja dobijem možda 15. Da, pa znaš, to je ovog... A razlika je, buraz, ogromna je razlika između 15 i 50. Dobi on, to ljudi ne kuže. Ne kuže, mislim, dobije on fight purse, dobije on, ne znam, $200,000, ali ni to nije $200,000. I tu nego ode, opet... Opet naši porezi, okej, okay, kod njih je malo drugčija brija, ali ono to... Spika, a i kod nas su porezi na te velike iznose, da neko sad tu dobije... Da. Isto se mora. Pa mislim, to isto ide preko nekakvih firmi i nešto ovo, ono, ništa isto nije na ruke. Kod nas je uvijek, ba da, pa to, ajde zvuci mi lovu. Da. Gle, stvar je sa, meni to žao što taj MMA i to sve tu, kako se na način na koji se organiziralo, jednostavno nije niko, ja ne vidim, možda ima sad, ali ne pratim toliko, kažem, našu scenu i ne znam da je neko, znaš, mora baš biti jedna jaka organizacija, ne milion. Znači uvijek je neko pokušavao pa bi pao, pa jedna, pa druga, pa treća. Mora neko to raditi sa dušom, s ciljem, sa parama. To ne ide. Da, ali... ne može se raditi ofrlje. Znaš, to je žalosno, ti eventi prodaju se kad, ne znam, eventi. Niti ima interesa. To uvijek budu, znaš, ono, rodbina, mi sjedimo, znaš, navijaš. Ti znaš, kad... 50 ljudi. Da, u dvorani. Da. Malo je sad ovo ATT i Fori, oni okay. su malo digli gore. Bio sam kažem, na eventu u Šibeniku, da. Gore. A dobro, ali ja se nadam, ja bih volio da je to... 300 ljudi jebi ga, nije... Mislim, znaš šta je stvar? Ja sad razmišljam, ja ne znam ko se vodi te event, a to mora biti show. A mora biti show. Znači, tu moraš angažirati, ja ne znam kako je sad to izgledalo, angažirati nekog da odsvira. To je, ne znam, na kojem je eventu bilo da su live svirali introje. Meni to tako sfora mi je, ono... No. Ono, ne znam, to je vani, znaš, to su radili. Pa onda imaju neke plesačice. Ima je onaj Thriller kad su radili one bokse Jake Paulove i to, bili pa onda, su ono DJ Khaled. Pa onda stupu, imaš, ja. Onda imaš oni ovaj, pa ono, mislim, znaš, pozovi nekog voditelja da ti nije ono, a sam i nema, znaš, on tamo nešto prdi. To evo nešto... naš brat Zio Kalifata, ovaj, on je sad... vodi, znači... Sad je baš bio... Jelo, vidio sam ga u sulji, znači... Je, bio je ono, Arjen Goriđe u plavom kutu! A to treba da nahajpate, znaš, ono, idemo! Znaš, ono, Warren Buffett i te fore. Ne, Bruce Buffer je, Warren Buffett je. Ne, ja mislim na bife. Buffer, Michael Buffer, i kako se zove? Bruce Buffer je... Bruce Buffer je ovaj u UFC-u. Ali ima i drugi sad. Michael Buffer. Michael Buffer je u buraze, a on umro. On je boks, nije. Nije umro. On je na boksu. Znači, Bruce i, kako smo rekli? Michael. I Michael. A ovaj Warren je ovaj, kako se znaje? Bilioner je. Da. Stavići njega, nakon mataran. Da. I svakom milijar. Tebi da. Milion, tebi milijon. Znaš koji isto su pokušavali, čak sam upoznao ovog jednog kečari. Jesi gledao to možda kod nas? Kod nas ne. Kod nas ne. Ali pokušavali... su bili, ja mislim, u inkubatoru pa su se tamo hrvali nešto. Ja znam jednog... Od tih upoznao sam, on je radio neku koreografiju za neki kratki film koji sam drugi radio sa Sunkom. Inače u filmu, ja se uopće ne pojavljujem, ali ja neku curu mlatim i pokušavam silovati. Znači, i onda su mi rekli koja ti prva uloga, bit ćeš silovatelj. Znači, no ono kao... Da, to sam čekao. Ne, ono zašto, čak su me neke feministice su me... Evo, kažem feministice! I isti odmah, sekund... Odmah rikne nešto. Isti sekund. Čekaj! Ne, ovo ništa, nemoj rezat. Nemoj rezat, nema ovo reza, ostavi da se zna. Nema da se, ovo je real talk. I uglavnom, uplatite nas zbog jedne fore sam bio ono kao skoro cancelan. Zašto? Da, zato što kao ja smijam, ja normaliziram silovanje. Ti uđi slobodno. Ne, ti uđi. Uđi slobodno, vidi da li dišem i radu sam ti. Ja života dala uđi uzmi mi. Još i ovaj jedan, koji sam s tobom imala. I sad ne sviju popet. Što sam s tobom? Evo, taman i rješeno. Tako je, brate, bravo. U to pozdrav ime. Za Fahrtu Jahić, AK, lepa vrena. Ljubite Vinča. Fahrta jebote, ja sam zaboravio. Ja najviše volim
Dobro, od pjevača. Ipče Ahmedovski, nema za frkancije, sve albume. Znači, omiljena stvar mi je dugi album, treća pjesma. Vole smo se samo jedno leto, je ovo. To kad me dirne, srce mi zaigra. Omiljena inače pjesma mi je i ovo je priča o nama. To mi je Angel Dimov i tako ja volim narodnjake. Džeja volim. Toma. Kad sam bio u Srbiji, onda mi je Miloš Milaković poklonio majicu. Ipče Ahmedovski, kosa i ovdje piše, e nesrećni ti čovječe. Grano polomljena. Brate. To. Evo, ovako sad jedan, ovako isto intermecu s Drljom, kad sam putao, bili smo neku pred koronu BiH turneju, s Drljom je super putovat, jer možemo slušati operu, možemo slušati Ipčeta, možemo tu pa, sve. Da. I čovjek zna, pošto se zna muziku, sve zna. I toliko je, eto, lijepo putovat s njim. A sa nekim Drlje je car, brate, Drlje je car. Što se tiče muzike, to mi je ovaj drago, znaš, ja kad nekim ovom tu kažem, znaš, ono neki narodnjak, pa nismo, znaš. Ti im kaže, aj pusti stari narodnjak i onda mi puste samo pijan mogu da prebolim. Ako to stari narodnjak. Pa da, ja, to je meni stari narodnjak, rekao, dobro. Ajde, bar nešto, znaš. Čekaj, daj, molim te, svjetlo pjesma me zbunila, vraćamo? Da se vratimo na taj cancel. Dram fora je ovako da znači, ja pričam... Znači, bio si silovatelj u pjesmi. Ne zbog toga, u pjesmi. Dram fora ide da sam ja kao u klubu, cure piju, onda moraš doći, ono, nemaš para, moraš platiti jedno piće, drugo piće, treće piće, u bas drugu piće, hoće seks, neće seks. To je u filmu? To je fora, stand up, zbog toga. I stand up, znači to je fora. Da. Znači ovo će seks, neće seks i to je to. Okay. I ja nastavim dalje. I kao to vidi, oni su to transkribirali. To... A ko oni, ko mediji šta je? Ne, feministice, neke feminističke grupe. I onda su rekli doćemo na nastup. Nisu došle, jer bi ja ono sjeo s njima i rekao, ljudi, ne normalizira se nasilje s tim. Kako bi ti rekao, ono, ako se mi ne možemo šaliti, sad si gledao Šapela zadnjeg, pa sve ti je jasno, njega sad prozivaju, pokušavaju ovo i ono. Ako se mi ne možemo, ako ja zezam sebe, to je okej. Okay. Ili ovdje, ako ću reći, svi popovi su pedofili, ti ćeš se smijat na to, a ne možeš se smijat na nešto drugo. Jer kao, ne smiješ se zezat s tim. Kad mi neko kaže, ne smiješ se zezat s tim, dobro, ne smiješ se zezat s tim. A onda se ne smiješ zezat, znači ja ako imam naprijed skeč, di nekog ubijem. To je okej. Okay. Da. Smrt je okej. Okay, to je sad više apelo. A sad staviš, ne znam, silovanje ili bilo šta. Ja kužim. A kao, pedofilija, to je smiješno. Da. Kad kažeš, šavice, popo, ja imam tu foru kao da su kao homoseksualci, oni su u ormaru i onda izađu iz ormara. A straight ljudi nisu nikad bili u ormaru, oni su uvijek bili van ormara. Onda transovi seksualci, oni su bili van ormara, ušli u ormar, presukli se i izašli van. Biseksualci su jednom nogom u ormaru, a drugom nogom vani. I hoće malo u ormar, malo van. I naravno aseksualci, oni ne znaju da postoji ormar i oni negiraju postojanje ormara. I popovi su u ormaru jebu djecu. I to je moja fora. I ja sam zezan. I to je smiješno. Kužiš? Pazi, ja sam vjernik. Ali ono u glavu. Ono da. I kao. I to je fora. I to je zabavno. A čekaj. A onda ako ja vređam nešto... Ha, žena u kuhinji, to je šovinistički. Da. Mislim, vrlo je, kako bi ti rekao, ja kužim... Licemjerno, bro. Gle, ako je neko žrtva nečega, ja kužim. Louis C.K. ima super foru, govori, kao, sad ću je kratko prepričati, jako loše, ali čisto dobiješ stvar. Kolica kao u izlogu. Kao je, to stvarno poriv za kupovanje kolica. Hoće neki frajer doći reći, onako, vuče se kao, Isuse Bože, možda bi to trebao kupiti. Jer to, možda će mi to pomoći zašto nemam noge. I svi se smiju koje sam izgubio na maratonu. I publika, oni su imali onaj Boston maraton gdje se dogodilo i neki su izgubili noge i bla bla. I on kaže, samo malo, smijali ste se do trenutka čovjeku koji nema noge i koji se vuče. Da. Ali kao, but not those particular legs. Da. Kužiš, u to je cijela ono... Cijela kvaka je u tome da se ljudi, on odluči, ja se vređam na to i od tog momenta... Ne odluči čak ni on, nego masa. Ti se ne smiješ šaliti na to, jer eto, ti ljudi, pa mislim ono,
Naš, mislim, glupo je uopće to pričat. Ne, glupo je, ali je nevjerojatno kako kontroliraju, kako, naš, ono, bar i komedija bi samo, trebala biti ja bez znam, rukavica. Ljudi se boje, gledaj, ljudi ti imaju poslove, ali ljudi imaju posao. Evo, aha. Kevin Hart nije dobio vođenje Oscara, a to je cijeli život. Radi nekog radi komentara iz prije na Twitteru, 10 godina. Ono, da. Ljudi, znači, to njima utječe na posao. Aha. I oni se moraju, ta u Americi je to pogotovo tamo, kod nas nije toliko. Ali ja sam to malo osjetio, ja sam prvo, ovako sam imao osjećaj, prvo mi je bilo kao, fuck. I onda ti je neugodno, on imaš ženu, klinac je tad imao par mjeseci. Razumiješ koja su to razmišljenje? Ja razmišljam. Strah je bi ga da žena mi je tu, ja nisam samo ja izložen, da. Oni su izloženi. I onda ovako mi ide, i onda ovako mic po mic kao, pa dobro, pa čekaj, pa nije toliko strašno, pa znam komičara tu koji imaju 10 puta gori fora. Ali nema to veze, jebeš to, i onda mi je došao, pa čekaj. Zbog jedne fore, pa pička vama materna. Na, i onda mi je mic po mic došao sam do toga da kao, ljudi, jebi ga, ako su ljudi nasmijali, jer smijeh, to mora svima biti jasno, smijeh nije, kako bi rekao, nije nasilna stvar. Na. Ti se ne možeš nasilu smijat nečemu. Ako je nešto smiješno, je smiješno. Ako se ljudi nasmiju, znači ti sad kažeš neku foru i ljudi se nasmiju. Može biti ona politički korektna jasno, ili nekorektna. Jasno. Ali ako ona je smiješna, ljudi će se nasmijat na to. Jer ljudi se većinom smiju zato što je to tako. I ljudi ne kuže ako ti nešto, da ti nešto na neki način, ako ti nešto ismijavaš, ne normaliziraš ti. Dave Chappelle govori, ako, kao zašto nikad ne kažu ovi trans i to sad koji ga napadaju, zašto nikad ne kažu da mislim, pričanje fora o tome, da zapravo normaliziraš to. Jer oni govore ti si normalizirao R. Kelly-a, znaš ono R. Kelly je svašta ono radio. Djecu piše da, po da, ženama. Sto čuda, kao on normalizira R. Kelly-a. A čekaj, ako piče fora o ome, onda to, ne znam, satanizira kako god to zovu. Ne. Razumiješ, ja to hoću da napokon, da dođemo i dalje. Naravno, ja sam bio na jednom, ne znam, neću reći di, negdje u Slavoni, sam bio na jednom skupu. Ti znaš kako to izgleda. znaš, ono imaš neka sjela i onda idu ljudi rade one skečeve. I između toga smo mi imali stand-up. I prvo, njima je apsolutno bilo, Vlatka je sa mnom nastupala, i Tin. Vlatka je žena, duhovita žena koja nešto piča sama na stage-u, to je već njima bilo malo... Ali sam ja izašao prvo, ja sam iz Mirkovac, jebali ga vi, ali vi ste tu u kurcu, ja sad ono, dam, sve super, dobra atmosfera. A između nas, između te napa, bili su ti skečevi. Najgori oni skečevi koji... O, cigo, oni se nešto farbaju. Znači, to je rasizam. Ok, ja kužim, mi se možemo smijati na viceve o muji Hasi, Fati, ide cigan, ovo, ono. Ali ono što je bilo tamo, ja kužim. To fakat, niti je napredno, to je, znači, prije 100 godina, ne. Kužiš mi što ti hoću reći. Ne, jasno mi. Ja mogu shvatiti da je nešto nazadno, da neko priča rasističke stvari, da neko priča, ali opet, ako je bilo smiješno, njima je bilo smiješno, jebi ga, smijali su se njima, oni ne vide ništa loše u tome. Da, pa jasno. Ja to razumijem, ali da tako nešto treba mijenjati, ali niko od nas ne dođe i kaže trebalo bi sad se, ono, treba se pedre, treba ovo, znaš. Da. Jednostavno, na kako mi imamo gej komičar u ekipi, Hrc, baš je onako dobar, pušan, šalim se. Ja njega obožavam, znaš. Jer ja znam da bi on mene karo, ali nećeš. Ali je, mislim, on je, znaš, ono, on se isto zezve na to. Znaš, i nek ljudi malo, i onda ljudi koji možda imaju prema tome otklon, ako ga vide, onda to normaliziraš, razumiješ? Jednostavno stvari u tome da mi moramo imati moraš pažljivo pričati. Ako pričaš nešto, ne smiješ svjesno otići u neki stereotip koji je ružan. I onda, znaš, sad ono, to sam čuo od nekih, samo ne pere, kuša, ono, prljavi cigar. I sad ti ga slušaš na stage-u i misliš se, ček jebemo mater, znaš, to nije u redu. Ne moš to reći. Okej, ljudi su se nasmijali. Ali to nije, znaš, ja ću reći, ne znam, prljavi međimurec. Oj, se ne kupa. On će reći, a opet cigar. Ne. Ali kužiš me, dođe, hoće reći, ružno je. Po meni je ružno, ako ti svjesno ideš u stereotip, mi nama treba stereotip. Ako ćeš reći, a Srbi ovo, znaš, ono, stalno neki rat, ja imam fore. Di ono, a Bosanci, a tupavi, a Crnogorci lijeni, a ovo, znaš. Da, jasno. Imaš ti te neke Slovenci, ono, pederasti, jebi ga, šta oni, znaš. Šta, ništa. Kaj, znaš, ja sam imao foru kako navijaju, znaš, onda imaš naši
kad navijaju, kad je dobro, kad je loše, jebo mater. Kad je loše i pička ti mater, kad je dobro, tu mamu ti jebo, da, sve da, dobro. Da, to pička onda, ti da, mater. Da, da, da. Onda ove neke zemlje, znaš, šta znam, Portugal, ove vatrene zemlje, Meksiko, oni navijaju. Oni svi ono, znaš. Onda, a Šveđani, oni su naj, oni ovako navijaju. Znači, ne nerviraju se kad gubi 6-0, frajer ovako. Pa što se vidiš da se iznervirao, jebi. To oko koje je kasni malo. Da, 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 da. A Slovenci, a Slovenci su ono, znaš, isto, znaš, čudan su svijet. Mislim, stvari Bosanci, ali... E, majke mi, ja, znači, kad sam se vozio, bio sam u Sloveniji, u trgovini, to sve, ili su Srbi, ili su Bosanci, onda u taksi Crnogorac, jer rekao, ću naći nekog Slovenca, jednog, da s njim nešto popričam, znaš. Super je tamo isto nastupac. Ovi kažu, ove moje kolege, u Sloveniji je kao publika je kazališna, oni se baš kao ne smiju, oni više slušaju pjesmu, ja nisam to osjetio. Meni da, je ovih bilo super. Tebi je bilo super. Ne znam, i s njima isto, pogotovo oni razumiju, čak i mlađi Slovenac, ti njega nešto pitaš, oni već malo slabije nas shvataju, a ovi stari, pa oni se razumiju, znaš, što se nas učilo. I onda s njim šamaraš, isto ono, što isto ružan si, znaš, to razumije i Slovenac. To svi razumiju, Goraz, vjeruj mi. Da. Ja se to zezam. Slikamo se, naš, na kraju nastupa i rekao, ja, vi ste preružni gospodin, i tu zadnji red, dođite neko ljepši. Da. Onda ljudi, ono, ali no, smiju se. Tako da je ovo stereotipno, ako je neodgovorno, ako je namjerno, kad ti slušaš nekog komičara, a više on stvarno mrzi nekoga. To onda nije dobro. Kužiš ali što ne bi reći? Trebalo... Ne bi trebalo. Da, tu, ne. Ja razumijem tu odgovornost. O tom ti ja govorim sad. Ja razumijem odgovornost da ne možeš ti sad reći ej, onda veže neko jebe. Znaš, ne možeš biti seljačina, ono, mrtva, tamo, pričat neke stvari, ali ako se ja mogu zezat sa tim stereotipima. Jasno, pa mislim, sve je to stil kako neko i nešto moraš ispora, malo okrenuti. Evo, ja sam vjernik, ja se mogu zezat na sve to. Na. Neko će reći, ne, znaš kad kažu ovi radikalni vjernici, nema drkanja. Kao, to ne smijete, ićete u pakao. Da, baš ćeš otići gore i Sveti Tvati će reći, o, sad je malo, pardon. Može jedna ruka. Pokažite ruku. I ti dižeš lijevu. Ne, ne tu ruku, drugu ruku. Ti dižeš ruku, a, vi ste drkali, da. I onda ti kao, ali ne, bio sam dobar, pomagao sam, ja sam nasmijavao ljude. Ne, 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 ne. Isus dolazi, u čemu je problem? I kažeš, ali ovaj drkao, upakao dole, upakao. Upakao odmah. Vrata dole se otvara, da. Znaš, i onda, a ovako džava te gleda. Drko, a? Šta s tobom u piču? Ništa ne diraj tom rukom, ništa, ništa. Odvratno. Ne, džava te da čekaj kaže drko si, ja. Da, drko si, ja. Jelen ti sunce. Drkaš, ja. E, ideš na roštilj, ali ne diraj tu ruku, ne koristi tu ruku. Ne, ali Isus dođe, šta je bilo? Da, da, da. Ne, meni je uvijek onako... Da, da, ti ga tako izražavaš. Znači, ono... Pa ne, i znaš šta je fora? Znači, Isus se nije vratio 2000 godina. A znaš zašto? Znači, Adam i Eva kad su bili, mi smo izašli iz raja po Bibliji zato što je Eva pojela jabuku, je li tako? I Adam je probao. E, mi dalje jedemo jabuke. Mi dalje još uzgajamo jabuke. Mi jedemo, znači a Isus... A ne otrovne, ne ove ne, ne. Iz... Ma ne, Edena, jedemo jabuke. Isus kao, šta jedemo jabuke? Ja neću se nikad vratiti. I onda kao, šta, prave i sokova od jabuke? Oni nisu jebeno normalni, ja nikad ne silazim dole. E, a čekaj da te ja, mogu te ja ne špitati? Ako je Eva pojela jabuku. Da. Zašto mi imamo Adamove jabučice? Zato što, ti znaš tu priču? Ne. Zato što je Adam probao i onda mu je stala u grlu. I zato je nemao jabučice. Čekaj, ozbiljno? Da, da, to ti je, to je tako po... Ne, je... E, a ja sad uči nešto. Ja sad kod uspara. Hvala je Bog za iljem. A čekaj, moram kod uspara imati onu bradu, onako, da. Ne. Nisam znao to priču. E, možda da, da, to je, zato je Adamova jabučica. Možda me lažeš, ali sad ne, ne, da. Jer on nije pojao kao do kraja, nego mu je zastalo u grlu i onda je Bog rekao, a, goli ste. Ovaj, to je ima priča. Na, a pazi, a pasti prvrznjaka, do tad nije ništa rekao. Nego kad je razpiznio i idete iz raja i by the way, goli ste. Da, da, da. I by the way. Njemu nije smetao. Da, i by the way, goli ste, da. Dobro, da se malo skrenemo s te teme. Da li si zadovoljan kako se razvila ta cijela tvoja priča i recimo karijera i sve to? Da li bi neke stvari mijenio i koji ti je tipa nekakav end game u svemu tome? Ono? End game, šta bi ja volio? Pošto imam nekih ideja. Prvi korak šta mi je snimio specijal. Znači to sad... A to bi bilo jebeno. To bi evo, snimio specijal koji di-u? Je... Ne znam di. Imao sam ja nekih ideja. Pa su neki najmovi malo preskupi. Je li to bio prvi u Hrvatskoj?
Ne, specijal su ovako snimili, su Splićani. Vlatko je izbacio snimku nastupa. Ok, zove specijal. Marko je snimio isto specijal. Ništa sad, nego ono, tri kamere ili dve kamere od dole. Ovaj, znači ima već. Aha. Ali ono neka produkcija specijala, Peđa Bajović je, on je snimao nekako tri specijala u BiH. Srđan Dinčić je snimao specijal, Srđan Olman je snimao specijal, znači to sad govorimo u Srbiji, Balkan. Da, jasno. Tin Modopivec ima specijal, znači ima toga. Ne znam, Vid Valić i Blav, reci mi. Specijal sam da vidim, jel dobro razmišljam. Bratice Trd, jel to specijal? Jeste, ali to je snimka od dva i nešto. Aha. E sad, šta je specijal u svjetskim? Specijal je nešto što je montirano. Da, da, da. Znači nešto što je, kako bi ti rekao, Bratice Trd, on je izbacio... on je izbacio cijeli nastup. Ok, on može to nazvati specijal. I to je u nekom širem smislu reći specijal. A specijal bi trebao biti ne sve fore iz toga. Ako ti snimiš nešto dva sata, znači sat vremena toga ili sat, 10 sat i po, zavisi pa da, kako hoćeš. Nešto što je... Ono, to mora biti specijal, sama riječ, to mora biti specijal, ne može biti snimka nastupa. Da, znači, i ono, ono i cijela produkcija, produkcija i to. Crowd. I evo, ono, Marko je... nema sad neku produkciju, ali to je više specijal što on montirao. On je malo montirao. Znači, montirao je, ne znam kako se zove, Bosančeras, ima na YouTube-u. Ne znam, ima neki 100.000 pregleda preko, sigurno. Ovaj, nije tehnički, znamo da nije najbolje, ali... Sa glede ovo, glede moga mede, ovaj, sa ove strane samog sadržaja, više je specijal nego recimo od Vlatka. Zato što je Vlatko bubno cijeli nastup i to je nekom super. I ono, ko voli Vlatka, ko hoće pogledat stand-up, ne pogleda Vlatka, ali ne pogleda i Marka. To je, da, da. Kako bih rekao, jednaka je stvar. To je neka snimka stand-upa. A sad specijal, kažem, Peđa je radio to profesionalno. Ovaj, i nešto izbacivo preko entry, ali nije. On nešto govori Netflix. Evo, to je recimo možda opcija, Netflix je sad ušao na naše tržište. Da? Da, ima ove titlovi, nekakve serije, novine, čini mi se, i još neke su ušle baš u Netflix. Čijeva? Da, jer mi imamo sad kao tu ured, i ove titlove, sve što imaš sad, to neko tu odavde sjedi i prevodi. Aha. A u produkcije još nema tu, nego ima, kako se zove, gdje je produkcija, negdje u Europi, ne znam gdje. Okej. Okay. Ovaj, i u principu pitanje je vremena, znaš koliko ima ti specijala, on ima je dosta stand-up bitna stavka, mislim Chappelle je dobio 24 miliona pa vi vidite, ovaj, tako se priča. I da. Joe Rogan je dobio 100 miliona za podcast. Da, i tako vidite. Dalje. I podcast i stand-up, to su neke stvari koje su sad ipak... 1% care, nam dajte, 1%. Da, 1% vidiš, 1%. To nije loše. Nismo mi borac pokretni. I ovo će pokretni. Stvarno biti... Stvarno, ovo je sad digitalno. Da, da. Ovo svjetlo je digitalno. Prođi rukom. Da, ali ja hoću, ako to idem snimam, hoću da idem snimim. Naš. Baš pravo kako to dam, da. Dam kamere, dam štri, četiri, ja, pet. Znam ti ja kamerima na jednog, buraz. Stvarno? BOOM! Gledaj. Jebi ga, jebi za džabe da dođe. Pa bar pojesti popit majku. E, Burger King, javite se. Ako ćete vi biti sponzori, onda ću ga i platiti. Ogovorit ćemo se. Znači, ja sam, ne, neko mi je isto pričao, ono, ja sam razmišljao kako, šta, ovo, ono. To je sad pitanje. Ovaj, kako ću ja, koga ću ja naći tu. Ali to ti je nekakav endgame, je taj specijal. Pa za sad, recimo, to je prvi da. Taj. A sad ono nešto, da li snimat film, u smislu da ja snimam, produciram i, ovaj, kako se zove, glumim u njemu, igram neke moje scenarije. Mi smo napisali, imamo sketch seriju. Cijelo napisano, ne znam koliko epizoda. Nudili smo ovima i onima, nisu još prihvatili, nemaju još sluha za to, ali možda eto to jednog dana prođe na TV, pa se to bude snimalo, to mi je neki džir. Možda neka emisija, znaš. Ali bit je sve da mogu se stand-upom baviti za 50 godina, ako budem živ, da isto mogu raditi stand-up. To bi najviše volio, to ti je ono baš ono, pozivio. Ne, možda ovoliko intenzivno, okay, okay, jasno. Možda jednom... Rijeđe, veća lova, jel ono... Pa da, ali to je i dalje nešto što mi je, što ne može ništa zamijeniti. Da, popularnost televizija, šta god, film, bla bla bla, ali ovo mi da ne stavio. I dalje bi volio... Da, ne mislim, možda ja predstavljam za godinu dana, ja radim na Bauštelu. Ili brat Jagode u Irsku. Šta ja znam? Nega ne znam. Ko zna šta bude. Da. A jel te dođe kad do nekog zasićenja? Kako misliš? Pa,
tog posla kojim se baviš, aj sad specifično stand-upa, da li ti nekad dođe ono, ono, I need a break, ono, ne bi, ono, treba mi malo. Sad je bila korona, pa smo imali to prirodno, ali sam bio lud, kažem ti. Ja u tom sam alfa režimu, što kaže Miroljub, ja sam u tom džiru da bi trebao, meni treba nastup, ono, ako ga nemam 5-10 dana, sam već... Ozbiljno? Da. Šta, neka nervoza, neka pa netrpeljivost? Pa ne, fali mi, znaš, fali mi. Trebam nastup i da nekad budeš umoran, ako se desi ono, ako se zareda. Jedno mi se u 12. mjesecu zaredalo je tu advent i domjenci i pitke materne. Svaki dan, u 12. mjesec jedan. Ne znam, to bilo pred koronu ili onaj prije. I onda stvarno, na kraju mjeseca si... ajde sad malo, break može. Ali opet, do 10 dana. Znači, više od 10 dana da ne nastupam. Kažem ti, u koroni mi je bilo, to me izvuklo, to što kažeš, internet, skečevi, smišljanje svaki kreativnost dan. Kreativnost neka. Ja sam si zadao, ne znam, imao sam, ajmo sad lupam, 15.000 ljudi na ovome Facebooku. Ja sam si zadao, svaki dan moraš objaviti. To je bilo. Da vidim, mi će me to odvesti. I mislim da je dobro da sam si tako bio zadao i to me malo i držalo u cijeloj toj priči da svaki dan smišljam. Šta bi mogao, skeč ovo, ono, nešto uspane super, nešto je ono da te Bog sačuva. Ali mislim da je to dobro da me to držalo. Sad evo kako se radi normalno, neću reći da ja sad biram, znaš kao, sad ću tu, neću tu, ali imam više izbora. Svako kažu, biga, dođite tu, pa ćemo pojest, popit nešto, ono, radiš. Ne moraš. Ne moram, ili ako vidim da tu nije dobra ekipa, nije dobra spika, ne znam, gazda u kurcu ili tako nešto, neko kafića, kluba. Mogu reći, znaš šta, ne treba mi ovo. Da. Ta gaža mi ne treba, rađe ću ono. Znači imaš nekakav ono, komfort je bi ga, da. Pa da, nije to sam toliko, kažem. Razumim, ako je stani da, pani, da. Odradit ćeš ti bilo šta. Da. Mislim, odradit ćeš, hoćete vamo, pa ajmo se dogovoriti. Pa. Mislim, jer ja moram biti isto, mi smo barem bili, senzibilni prema drugima. Pa znaš da gazda kafića da nije radi 3 mjeseca i ne možeš ti sad njemu postavljati neke uvjete. Da. Znaš da je korona i onda, ali ovo kako sad već radi sve normalno, sad se lagano vraćamo na ove stare priče. Stare cijene. I možeš nekako jednostavno ljudima reći, jer kad on kaže sad negdje tamo u svom mjestu Goran Minčić, ako to zna par ljudi, to igra. Sad je on mene vidio na TikToku, na Faceu, di god, meni izbilja na kraju, evo, ništa mi ne znače ti brojevi ako me ljudi ne dolaze na nastup. Jasno. Mislim, šta ti znači ono, to je isto samo jedan vid promocije. Spao je Instagram i ovi kukaju, ostali smo bez, ne znam, $10,000 ili bez poslova, ako nekom hakiraju Instagram, meni da sve hakiraju sad, dobro. Evo, ja krećem iz početka. Da. Nije da mi sad, da će mi se desiti, ne znam šta. Nemojte hakirati. Da, nemojte pičkali. Bio je neki indijac. I will find you and I can... Znaš šta sam rekao? Znaš kako imitirat Tita? Znaš kako si imitiraju ono? Da. Josip Broz Tita. To uzmeš jednog indijica stereotipnog. I will tell you, i onda ga prebačiš na hrvatski, malo ga usporiš, malo produbiš, usporiš, ubačiš majku ti Božju, eto druga. Tako da, eto. Kako je povezana Indija i drug Tita? Uvijek. Znaš kako sam bio sam nekom, isto neki dečko radi neki podcast iz Rijeke. Ja sam mu rekao, u naslov sad stavi, znaš kako ovi Balkan Info, i oni uvijek rade neki, i onda ono, ljudi zveri, ljudi guštari će osvojiti ceo svet. Samo da staviš to. Knele je silovao devojku. Znaš šta mi nije jasno? Zašto oni u naslove i one isječke, to si vidio, da. Svi oni rade, baš u isječke stavljaju nešto što veze nema. Stave nešto i ja ti tražiš to. Nije. Ja gledam Balkan Info, meni jebe radi tih krimosa 90-ih i to. I uvijek ono je, stvarno ono što piše u naslovu je. Ono, to knele je. Da, ali ono, sad sam vidio Enis Bešlagić je bio, ili ko je bio? Da, Bridžis je bio. Nešto su za Bridžisa napisali kao isječak. Veze nema. Znaš ono, pljačka banke me... To je bio naslov Neša Bridžisa. I onda odeš i onda skužiš da on kao planirao pljačka banku i onda odeš na stand-up i počeš se baviti stand-upom. Ali u glavi planirao kao opljačkaću banku. A je, bravo, vidio sam to, da. Ali ono, piše o pljačku sam banku. Ali nije manje, ono, jebote, ono, šta si ti? Piše nakon pljačke banke, tako nešto. Da, baš namjerno to rade. Da. Enis je nešto isto rekao. A clickbait je bi ga, ne. Ma da, ali ono, ja ću kliknuti većinom na zbog nekoga.
Znači, klikat ću na taj neki isječak ili podcast, ono, ne da mi se sad glat nekog, mislim, ono... Mislim, inače ne pišemo te naslove, ali znaš da ovaj put ide, ono. Da ovaj naslov... Ono, feminizam, ono... Uđi slobodno! E, ne, a pa silovao sam! Jer sam u filmu! Da, da. Eto. Vinča je silovao devojko! Vinča je silovao dok pjeva, uđi slobodno! Da, da, sve ono, znaš... Foto ono, video! Foto video, da. Inače, film se zove Glasovna poruka i nagrađen je na nekoliko festivala, taj u kojem sam ja, ali kažem, super me stavio film, ne vidi mi se faca, vidi se da udaram. Ja znaš kak je, dobar je film, stvarno, ako to možete negdje naći, ako izađe, pogledajte, Sunko stvarno dobro radi tu režiju tog pokreta, te tuče i neko poterivanje, to sam snimao na Sljemenu, baš je super bilo. I najjače, cura Iva Topolovec, ona je inače u New Yorku završila akademiju. Aha. I neko doškolovanje, sad je u, čini mi se, u Beču, tamo je u teatru, stvarno cura je vrh, ovaj, što se tiče glume i toga svega. I ona imala jednu scenu, znači ja nju danima bacam na pod, sve to... Danima, kao... Ba danima, ono snimaš, to snimaš par dana. I, a to je ono, to traje 3 sekunde, ali to dok snimiš solku, te zavljaj. E, i sad ona meni treba na kraju, a to je zapravo početku, ona meni treba zviznit s nečim, ovaj, udarit. Ovako s nekom kasom, naša ona kasa, metalna, i ona ovako svaki put mene udari tu. I sad mi snimamo jedan take, drugi take, treći take, ona me udari i kao krene bježat. To je scena. I zadnji, već je ono jutro i već lakano, aj kao još jedan ćemo take. I ona je malo više, ja malo niže i ona zviz mene po žvalama. I tako je dobro izgledao, međutim ovaj nije uzeo taj take, jer ona stala ovako, ono, ćao, kao, znaš. Ja rekao, ono, dobro je, sasvim mi vratila za sve dane, one što sam te bacao tu i tuko. Da, ono, super je. Mislim, zanimljivo je kad snimaš, najveća stvar kod snimanja su čekanja. Čekanja, je, je, čekanja, sjediš. I, a bilo je, tada smo bili u onom nekom restoranu, na Sljemenu smo snimali i bio je džakuzi. I prvi dan ja dođem, vidim džakuzi i niko ništa. Znači onaj kamp onaj neki? Nešto, da, nekako se zove. Drugi dan ništa, ja treći dan ako ja idem u džakuzi, ljudi. Jebe se meni, ja ponio sve. I dok čekaš snimanje, šta ćeš raditi? Ono, a to je noć, ono, znači dođeš tamo u 2 do 5, 6 ujutro. I ja fino u džakuziju, e sad će tvoja scena, dobro, ja se obrišem, obučem se i... Ujedemo mater, pa treba se znaći. Pa ne, trebaš se znaći snaći. A da. Ono, bila se super. Pravo doma, catering je bio super jer je bila sve domaća hrana. Svako je, znaš, ovom, mama pravi od ovoga, da sve je bilo. I Sunko je to sam financirao iz bilja. Ozbiljno. I dan danas vraća taj kredit. E, ali znaš kako je super, u filmu su bacili slitice auto. Ujeva. Da. Bacili slitice auto i iz bilja, to stvarno je... Ali to mora biti one take, je bi ga to... Da, nema to. S više kamera, vjerojatno. To snimaš ovako, onako, nema tu sad eksplozija, znaš ko. To je ipak realizm, znaš, nije Hollywood, pa sad onako... Nego, znaš, ako auto je samo pao, auto je pao, znaš, ono, može se možda zapaliti, ali nisu imali za to, znaš, to je šuma i... Ali su koristili svana svjetlo, Sena, znaš, Sena M, ona svjetla, bla, ti možda znaš. Zna i on, pa znaš, ne mogu vjerovati. Da, još uvijek ne mogu vjerovati. Da. Svaka ne mogu vjerovati da je Flair, ja, šta za zvijezdane... Ne, za vikinge, za... On je najjači tu u Europi, da. Pasu, piću, gledaj se. Ne, svaka čast. Sena M. Pelina! Mira, zaj, nema me. Znači, kad sam čuo te detalje, nisam mogao vjerovati. A to nešto ne znaš. Nešto, jel da? Da, on je ta. Znači, ideja je, to mi opisivo Sunko, da smišlja je ta, tu je puno svjetala, ali na mali taj pogon, da može dosta tih i te neke ploče. Ma ne, i onda sam, mi smo tu jednu imali i ta jedna ovako je na kranu, to je predobro. I sad ti si u kranu na Sljemenu mraki. I cijeli taj dio ceste, oni ovako dignu, mi negdje tamo u kombi sjedimo u šumarku, znaš, ono, svi grickaju nokte, znaš, da. A ono, osvjetliti, to je čudo, ono, to je baš... Bolest jebata. Pre dobro. Ali to, naravno, kad su limitirani resursi, onda moraš sa to, ali čak i da imaš puno resursa, ako imaš više ljudi, imaš više, i dalje više stvari, više čekanja, neko mora ovo. A ovo kad smo radili ovaj Havc, ovaj film sa to na benzinskoj kad sam bio, to smo sigurno, ne znam, 6 sati i jedna scenica od isto minut možda. Ja. Ovaj, ali to je ono, onda ti dođe vaš minke koji te stavamo popravlja. Jasno. I sad onda mi, ovaj, uopće tu redatelj nije, on je negdje iza, i onda završim jedan take i onda dođe on nešto.
ok, super, bravo, daj sad još malo ovako. Da, jasno, da. Vratiš se nazad. E sad opet. I onda ja sam skužio, nisu mi dali ništa popratno. Znači imaš scenarij, šta trebaš pričati, ali ovo ništa. Ja sam ja sam. Aha, hoće tu nešto bicikli popravljati, aha, nekog vidi, digne ruku, evi, naša uglim neku seljačinu. Da, di, kud ideš, ovo, ono, neke fore i to. Ovaj, ali volim to, to je, mislim, meni je to magija. Yeah, ali mi je isto zanimljivo to kad smo radili sa Sunkom, onda smo svi sve radili. Znaš, pomažeš ovo, ono. Da, zato kad je takav budžet. Jer smo, da. A ovo kad smo radili, sad ova dođe cura, ovaj, glumica Marina Ređepović, ona je baš je divna, ali nešto je, vozila neku tu, neki auto, bubu, ne znam šta je bilo, i udar fiče, mislim da bi. I udar je ovako, ima kao, kao benzinsku to glumi, imaš ona dva kao, to samo stoji tu, nema, nije to ništa zakačeno u zemlju, i ona ovako udari u to. I ovo skroz pomjeri nešto u lubi, znaš. I sad oni ju vraćaju nazad, i ja odmah uvatio, znaš, pomjeram ja. I rekao, to ovako, znaš, a ovi rekviziteri svi meni, pusti, znaš. Mi ćemo, mi smo plaćeni za to, nemoj ti. Ja, znaš, ono krenuo, onda vidim nešto. Navika je, viga. Imaš ovu, ovaj, kao, zatočite ovaj pipu i stalno spada. I onda sam skužio zato što tu nema, nešto je pokidano i onda smo morali to okrtati. I tako ono, zapravo ima dosta slobode da se tu kaže, ali a ovi glumci neki, mislim Marina je super, on nije završila akademiju i ima taj, znaš, osjetiš taj neki džir, nije, znaš, nego ono super, zezamo se, pričamo. Da, lakše se. E, a imaš ovaj neki glumci, znaš, on sjedi i dok njega ne pozovu, on se sjedi, ono, sunča se, znaš. Znaš, to što ti Zuhra meni priča te neke scene kad snimaju, znaš. I on dođe kaže, jebote, pa nemoš tako. Pred svima, znaš, svi ono, šminkere, svi se, znaš, ono glumici neko je sad nebitno. Nemoš se tako ponašati, jebote, znaš, moraš. Znači, jer ja to mrzim, taj neki elitizam, kad oni dođu i ono kažu, znaš, ono, ja sam sad zvijezda. Pa dobro, molim kurac, znaš, svi moramo raditi. Radio si svima onaj skeč, ono je da ja je bilo. Radio sam skeč. Kako došli za te brije? Pa ja sam tio Zuhra da glumio nekom skeču, ja smo mi razmišljali, Sunko i ja. I došli smo, ja sam napisao taj skeč. Zapravo prva ideja bila nekom uredu, pa da glume oni kao te Ruse, stereotipne. Pa neki auto smo trebali dobiti. Ovaj, pa drž ne da i ništa od toga nije se na kraju desilo. I onda smo garaža od di živi Sunko, znači dole garaža od stanova. On živi baš u zgradi i u zgrada nema baš puno auta. Da. I još je nova zgrada, nije toliko pokupana stanova. I onda taman smo tu mogli snimat neometano. Ovaj, tu i tamo prošao neki auto, znaš, neki gledaju nas, ono, mi pištoljima, ajde, prođi. Da. I super, Zuhra je stvarno, ono, šteta što nije više u nekim filmovima, u nekim, šta ja znam, što ga više ne koriste, osim ono stereotipno da glumi nekog direktora ili policajca, šta ja znam. Ono, oni glumi u onoj jednoj drami, ja sam zaboravio kako se zove, znaš, on bi u dramskim ulogama i u nekim ono zbilja dobrim, ono glumio je Sonja i Bik i tak dalje. Da. Ima on super uloga, samo ja mislim da je neiskorišten. Ono, moje mišljenje. Da. To je problem kod nas, što imaš serije, milion serija, i on sad glumio neki od tih serija. Jednostavno, uvijek isti kalup, uvijek ista priča, on ne žele ništa riskirat. On ima jednog glumca, on i za to, znaš, ovo neko će vječno glumiti. A da, ali baš to, glupo je, ali to je tipično hrvatski, baš je ono tipično. Ne možeš, onako, ono. Ti da bi, mislim, sad si gledao kinematografije u regiji, gledao si o Južni vetar, gledao si sve to. Gledao si serije, ne znam, Senke na Balkanu, sad je izašao Toma, ja sam ga gledao. Je li dobar? Da, i sad će izaći u kina, sad nam se ću onda. A je krenuo, gledao sam ga. A ja sam dobro, ajde sad nebitno, da me bijela ne nabija. Da me bijela ne iznabada, čika kura da me ne iznabada. Ja sam čika da, ovaj, super, to je, jer tamo se radi baš ono, ej, idemo raditi. I meni je baš Zuhar pričao, snimali su u Banja Luci neku, ovaj, sa seriju, i onda je bio Ljuba Bandović, on je ovaj Vajo iz Južnog vetra, Crnogorac onaj, ako si gledao seriju. Da, kako ne, da. E, Ljuba Bandović, kaže, to je ono, ajde, sjedemo, popijemo rak, ajde ovo, kad glume, daj malo to, znaš ono, daju se sugestije. Jasno. Nema tog nekog, naravno možda ima i tamo, sigurno isto imaš u pakluka, znaš da su neki, ono, da se prave. Sigurno. Ali, kao, znaš, onda Mira Banjac, jedna, ona ti glumi, ona vraća se rode, ona glumica, znači, ženska je 60 godina glumica, to je ono,
bard glume, Mira Banjac se zove. Aha. Ona ti je glumila, ako si gledao Vraća se rode, onu baku. Da, da. E, ona bakica, da. Ona. E. U Barandi tamo. E, da. Ona, da. A ona je glumica, znači ona je glumila o, mafijaša, no sve je žena glumila. Mm. E, i kaže ona, oni sad glumio s njom i kaže ja dođem zokrat do nje, znaš ono, respekt veliki. Ajde se, znaš, ej sedi to, znaš. I sad ono, i onda kao puši cigare i jednom kašlje. I kaže, sad je korona, ja su snimali to sad vrijeme. I kaže, kaš jebote, sad ono, strah me. Znaš, kaže ona, ma dobro, promenila sam cigare. A baba ima, znaš, ona ima već sad, ne znam koliko, 70-80 godina. E, i tako neki džir, ja to, to isto volim, tu prisnost. To je recimo među komičarima, barem ja, Marko, Tin, mi svi međusobno trudimo se ima taj neki odnos. Znaš, ono, rećeš nešto odmah, e, ovo nije dobro. E, ovo bi trebalo mijenjati. E, ovo, znaš. Ili ono, sad mi radimo improv, to si gledao. Da. O, dobro, nismo radili ovaj, sad sa Zuhrom isto radimo improv. Oh, nice. I Zuhra je ono, on je rekao, kao, sad ja tu nešto sa vas, s ono mladim juncima, ali kaže, ja volim to i moram reći da mi to onako, lično mi je bilo drago kad mi je rekao, kao kad smo radili za očestu djecu, osjetim tu neku energiju. Da, da, da. Svataš, jer to je, ono, iskreno je, znaš. Ono, kužimo mi sad, ok, sad neka lova tu, od tog improva i nije to nešto, ok, isto radimo šove, sad smo raspadali u ponedljak i dobro je to, ali ta neka atmosfera, energija, di skupa nešto radimo. Vibra, ono, da, da, da. I ono, on je radio naravno i zločinu djecu i večernja škola, on je tamo osjetio taj džir, koji je bio, sad što ovo ću reći, spontan, di ono, tu smo, zezamo se. Prvo gledamo da nama bude zabavno, a onda na onoj publici. Pa da, pa dobro, i, ali to se osjeti se i ta, odašilje se ta vibra nekako. Da, da, to da. Ono, znaš, ono, mi se sad tu zezamo, ono. To sam ja doživio dojam kad sam bio na tom improvu, kad da. Sam vas gledao. Vi ste ono, se fakat, opušteno, vi ste se smijali jedan drugom. Ono, smiješ se, ono neko nešto izvoli, smiješ se, jebi ga, šta ćeš sad? Pa nešto ono, znaš, nismo neki glumci usoljeni, tako. Ovaj, znaš. Tako da ja bih volio da se ovdje snima malo više da se riskira. Da, da. Da ljudi kažu, e, ajmo snimat, ne znam, lupam, ajmo snimat neku seriju koja nije ovo klasično. Ajmo mi nešto probat. Znaš, i stand-upa bilo je vrlo malo na televiziji, mi smo snimali za Klasik TV i to je isto nešto kratko bilo. Po meni isto se moglo to bolje, znaš. Ali sad, ajde da napravim ja nešto bolje. Da, a za RTL, ako se sjećaš, su oni radili isto prije. Znam da jesu, da, na RTL 5, 6, 7 godina i više, 10 godina čak. Ujebote, Marina je bila, jel? Marina bio je tad i Psihova i bili su, ko je, Furijan i... Da li bio i Šarić tad, ne sjećam se. A uglavnom, bila je, shvataš, mi bi trebali imati jednu emisiju, ko ne znam, Ivan Ivanović što ima u Srbiji, da, da, da. Taj neki talk show. Tog formata, gdje će onda ugošćavati komičare. I gdje nije ono sve, znaš, kod nas svi nešto scenarij. Ma nema scenarija. Da, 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 ti sad doveš gosta, pa ne možemo mi sad da dobijem pitanju naprijed, pa ja sad to reći se pripremam. Daj neki iskreni razgovor. Jasno. Ja kužim, televizija zahtjeva neki format, nema psovki. Nemaš baš. Nemaš ti takvog voditelja za to. To je možda problem. Brate. Gle, Zuhra ima onaj late. Zuhra light show da, je bio super. Meni. I tamo je bilo tih momenata, razbio je gitaru. Da, to ono, je zbog da. Njega. Ko će ti voditi tako nešto? Bio ali, prestat jebote, ne razumijem, vrate. Lokas je jedno vrijeme isto neki pokušaj imao toga, ali mislim da je to... Da, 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 to je bilo, da. Neki... To sam, ne, nije imao Tolja. Marko Tolja show je bio. Ozbiljno. Koliko? To znam da je... Tri epizode. Da, tri epizode što onda nedavno, su skinili. Ili? Par godina. I to su skinili i to je, i to mu je pisao Lokas i Šarić. Džame. Da, ne ali ne znam zašto su, to je isto bilo. Da, ti moraš nekog ko je karizmatičan. Hvala Boras. Ko je dobro ošišan. Podšišan. Tako prijevno nema. Nema. Zavisi, evo ga, pogodi ko će dobit otkaz. Da ne bi bilo snimatelji vrišta da snimamo epizodu. Da, ali sad kad ste pričali te neke emisije, iako to nije toliko nužno vezano za to, ali ona nedavno što je bila ona Zvijezde pod hipnozom, ili kako se zove. Nisam to gledao. Ono je nešto najgore kaj sam vidio, Buraz. Ono je nešto uvjerljivo, evo, najgore. To je, a to je fake sve. Pa sve kako, fake, ali fake, za Bože, do mjere di ono, baš je onak vidljivo, onak, kako da ti je neugodno. Susramlje. Da, cringe. Cringe.
Ma dobro, jebo, cringe. Ajmo mi o dobrim stvarima. Moje sise. Zanima me još jedno pitanje ovoga. Kaj je bilo sa... Mislim da smo to pitali bili i Tina. Onog malog. Onog malog, da. Ovo je tu, kaj je unutra. Ovoga, izađi van. Izađi mala. Izađi bar na čas. Ovoga... Svi nije dobro piletina, gori će ići. To odvajanje od Studio Smijeha, da ste otišli u BIS, to ste otišli ti, Tim, taj Marko, on isto bio u Studiju Smijeha. Dobro, jedi još, brate, ja samo jedi ne, ti. Ne, poslije ću, pa čekaj. Ja, Tim, Marko, ovaj, Admir, Hrc i Vanja. Pa kako smo otišli, studio se zatvorio zbog korone. Aha. Kao Studio Smijeha klub. Da, jasno, jasno. I to je to. I jednostavno je postojala nerazumijevanje. Aha. Jer ti kad radiš stand-up, ja to svima pokušavam objasniti, mi možemo biti ekipa. Ja sam sad u BIS-u. Da. Mi smo osnovali BIS, mi smo kolege. Ovo nije grupni sport. Nije ekipni sport. Da. Na stage-u si sam. I ljudi na kraju krajeva, ja ne želim da dođu zbog BIS-a. Da. Okej. Okay. Ja želim da dođu zbog mene. Znači, Goran Vinčić hoće da dođe zbog Vinče. Marko Dejanović hoće da dođe zbog njega, Pande. Ne. Tin hoće zbog Tina. Ne. Razumiješ? Jer ono, ne znam, sad line-up ili splitska scena, kako rade. Kolektivi. Ali ono, line-up kad kažeš, prođeš povijest na Vlatka. Ne. Vlatko Štampa. Ili, ne znam, u splitskoj sceni, Škiljo ili Primorac. Ali svi su oni sad isto počeli se izdvajati. Mi smo BIS koji smo krenuli. Da, BIS. Ali i mi, Tin, Marko, Vinča, razumiješ? A nekako kad smo bili u studiju, sam način, ideja Marinina je da je studio, studio. Studio je, mi smo ekipa, mi smo tim, gdje god ide studio, studio, znaš sad, ne znam, u festivalu u Sloveniji, nastupa ovaj, nastupa studio. Na. Gdje su naše imena? I dobro, ja to kužim, ona je stvarala studio, studio njena. Njen projekt dobrim dijelom je stvorila scenu, open mic-ove. Definitivno, svi profesionalni komičari su praktički prošli open mic studija Smijeha i ubili u studiju. I Šarić, i ne znam, i Vlatko, i Goci, svi. Da, ali i mi. Nisam znao da je i Šarić bio. Evo, ne, Šarić je bio, da, ali on sad ne znam da je bio open mic, ali bio u studiju. Da, da, to u studiju da je bio. Da. On je bio u studiju, nešto, ne znam, kratko na početku, ali je bio. I ono, poslovni neki ono, jednostavno, odnosi nisu bili, ono, mi a, kužimo, okay ste, gle, mi, na, ono... pa nije, naravno, da, da, da. A me, kad vidi, u BIS, ja, kao organizator u Wild Gardenu, sam zvao i line-upovce, i splitsku scenu, i ovaj, i Studio Smijeha. Da, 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 pa da bude nazad, ne, da. Od nekih još nisam dobio, ne ja ko ja, nego mi, ko BIS. Na. Nismo još dobili. Na. I Splitska, dobro, Škiljo, pozdravljam brata Škiljo, Josip Škiljo, on kuži neke stvari i on nas je već zvao. I više puta nismo jednostavno mogli, nije bilo prilike da se susretnemo. Ali dolazili su svi kod me, ja sam sve zvao. Ne zato što sad, okej, okay, neki imaš korist, sad stavim Vlatko, a okej, okay, sad će se, ono, rasprodat će se, jer sad ljudi Vlatka znaju i on lako puno. Pa dobro, biznis, ne? Mislim, na kraju i dana, biznis da. Je na kraju dana, ali i kolegijalno zovem. Jasno. Zvao sam i Sašu, zvao sam i Goci, Aleksi i tako dalje. Nadam se da će biti poziva i nazad. I ne sad to da govorim, nego ono. Mora biti. Mi smo kolege, znaš. Ja nikad... Mora biti. Ja sve koje zovem, ja ne zovem zato što ja ne organizator, neki gazda klub. Ja sam kolega. To isto nekom nije jasno. Kad mu kažem, e pa dođi kod mene, aha, koji su uvjeti, rekao, ja sam, ono, mi smo kolege, hello, zovi ti nazad, dovoljno ćeš napraviti, zovi nas neki nastup, može biti, ono, 10-15 minuta, 20, ja ću uletiti, doći neko, kuži što ti hoću reći, znači, a Marina je ono, šta je njeno uvijek bila briga, scena, mora se pasiti na scenu, i da, od početaka samih, Marina je tu najviše napravila, što se tiče open mic-a i svega i tako dalje, za dalje, ona samo nekad ima jednostavno problem, ne želi pustiti, ona se previše nervira i neke stvari moraš pustiti, nekog moraš pustiti, neko preraste studio. Znaš. Kužim, Gerit. Znaš, ja, i ono, i kontam ja nju, sad ona ima svoje argumente, znam kad sam ja trebao imati one man show, ona je govorila, ako nemaš toliko i toliko lajkova na fejsu,
toliko i toliko, ne znam, pratitelja, ti nemaš šta tražiti kao imat, kako se zove, solo show. Ja sad, ono, sa, kako se zove, sa svim brojevima imam više, puno više od studija, samog studija, da. Smijeh ako stranice, imam lajkova. I šta mislim, znaš, jel to išta znači? Da. Na, tako, da. Ali sad imamo nekakve, čujemo se, u kontaktu smo, imamo neke ideje da opet nešto skupa radimo i ja sam za, ja sam već sa njih zvao, bio je sad open mic, Vlatka ga je vodila, mi smo otišli tamo, rad, razumiješ, ja volim se družiti sa svima, volim svakoga zvati i nema tu nikakve krvi sad, ili svađe, briga me. Ja kažem, ok, šta je bilo, bilo je, znaš, mi smo i dalje ista krv, mi smo komičari. Jasno. Što bi rekao Dave Chappelle, she was my kind, za onu Daphne, znaš, mi smo svi komičari, ja dalje to gledam ko, u širem smislu, mi smo svi braća i sestre. Da, jasno. Tako da, znaš, trebali bi se svi tu, i gle, ono što mene nervira, ti kad jednog, ono, ako jednog dana uspije, da sam baš uspio, a onda ću možda početi bijet pozive od nekih. A to je pogrešno, da te neko gleda samo kroz vizuru, da te nekako iskoristi. Pa najčešće je tak, jebi ga. Najčešće je tak. Znaš, sad ono, zašto me niko ni zvao, ne znam, prije 2 godine ili 3, ti moraš se učiniti relevantnim, ti moraš organizirati, ti moraš ovo, moraš ti moraš raditi. I tek kad se učiniš relevantnim ili uspiješ baš ono nešto brutalno, na kraju krajeva, evo, Šarić je jako uspješan, nema kontakta uopće sa scenom, a nastupa u studiju, sa mnogim ljudima se zna, ne ono, on se distancirao, on ono, na sceni je sam praktički, nigdje ne govori o nikome da... I to je okej, okay, opet, to je njegov izbor. Vjerojatno i on ima razloge neke svoje. Ali ne govori svoje, loše. Da, jasno, neće da, ne pluje, da. Ne govori niš. Govori niš. I to je njegov izbor. Hoće jednog dana reći. Pa da, znaš. Hvala Kanu. Da, hvala Kanu. Znam, ne znam ja ko je. Naravno da zna. Kako ti neko kaže, znači ti sad radiš rap scenu, znaš ovako. Da. Sad ti kažeš da ne znaš za nekoga ko već radi to. Lago bi, da. Ja znam neko ko je jednom otišao na open mic u Banatskom Karađorđevu, u Srbiji. Znači, dobro, ti si isto psihopat svoje vrste, da, ali da. Da, kužiš, ali da. Evo, ja isto pratim scenu i nemoj mi reći da ne znaš ko je neko. Evo, baš me neko na TikToku radio sam live i pitao me za nekog tipa. E, to nisam znao, neki fakat neki novi lik. Možda je bio jedan open mic u Sloveniji. Pitao me neki sam, znaš tog lika iz Slovenije? Rekao, ne znam. I ono, išao sam ovom na Google da vidim ko je. Ne. Pa dobro, pa jebi ga. Ne može znaš sve, ne ali da pratiš znam, nekoga ono, ko radi stand-up već neko vrijeme, znaš, naravno da znaš. A neki ljudi koji se prave da su oni sami na sceni i oni misle da će im to donijeti dobro. Da. Jer ti ako nemaš dobru konkurenciju, pa znaš da si ti sad jedini reper u Hrvatskoj. Da. Vjerojatno je bio za kura, koji sad. Ali, hoću ti reći, znaš šta, to nije dobro. Evo mi sad, da ja nemam... A čekaj, zakaj si ti u stoku konkurencije za kurac? Da, a zato što, ja kad se ošem, izgledam ko kurac, majke mi. Jeste vi vidjeli mene ćelavog? Ne. Ja izlačim moje slike ko da su, ja izlačim, kako se zove, izgledam... Hoćeš nam sad opet ovom svakim sisama pokazati. Ja to sad samo izlikam. Zapravo izgledam ko njena je, sisa. Da, jedna da, sisa. Čekaj, samo moram naći gdje mi je to. Mislim da mi je to na jednom od profila. Ti pričaj sad, šta si me ono pitao? Ajde, nisu na fore. Čekaj. Evo, ovdje izgledam ko svoja baba, gledaj ovo. Čekaj, to si ti. Da. To sam namjerno se tako ružno slikao. Ko svoja baba. To sam se namjerno ružno slikao. Je, da, to svi kažemo. Da, to svi kažemo. Aha, drugog vidjaš, aha, te samo moram scrollati, idu pičku mad. E, tako da uglavnom, znaš, ono što je meni cilj, da sa svima se radi i sam odlazak iz studija, ja ne mislim da je išta loše. Meni nije učinio, evo gledaj, ajde ti sad reci, da li je ovo normalno? Da li je ovo normalno? Znači, Šrek, gledaj ovo, da li je ovo normalno? Znači, da se desi da nešto, na sebe, znači feministice će vjerojatno ovo staviti silovo, razumiješ? Tako izgledaš. Pa ne, a to ti je ona fora, ako na indeksu napraviš nešto ok, ako napraviš nešto loše, ovu bi sliku stavio. A čekaj, koliko tu godina imaš? Tu imam, znači sad prije koliko je to. Čekaj. Gledaš, faka ne ličiš na sebe. Evo ovako, a sad ću ti ispričati koja je fora sa tom slikom. Ja kad sam krenuo stand up, i to open mic u studiju smijeha, ja sam ti ovako pustio kosicu malo. Imao sam kao gljivu. Ja sam ti ovako stalno radio s kosom i kao, dobra, kako ste? Imao sam taj neki... I onda se to je išlo dobro. Jedno vrijeme, ja sam skužio
Da li je možda to samo zbog izgleda, zbog tog nekog džira, i ja se ošišam. I izbrijem. Na nulu. I ista energija. Aha. A izgleda, vidiš kako izgleda. Da. Ja sam tako jako puno... Nisi rekao prije koliko je to bilo? 5-6 godina. Da. Ali sam, radio sam puno tih eksperimenata da bi sad došao do svog stila. Jer ne možeš uzeti neki šablon i... Ne. I onda se bi sjeo, ne znam, pa bi ovako stavio neki sok, tu se stavio, pa ja kao nešto, kod Dave Allen, pokojim, pa ja nešto kao pričam, tiho ovako. Tako sam izvodio. Zbilja sam išao, trudio sam se što više raditi eksperimente, jer komedija je, ono, pogotovo stand-up, toliko prostora ima. Komedija, stand-up komedija je jedina grana gdje sve što znaš možeš iskoristiti. Sve što znaš ikad u životu ti možeš iskoristiti. Da. Nije ono, sad ako si doktor, si doktor. Ne možeš čuti ako je neka starleta ima veliki sise, Klaudija. Ne možeš to iskoristiti tako što ćeš naš mozak operiti. Ne. Da. Ali, znaš, u ovom stand-upu se to sve i može. I na podcastu, znaš, sve se to može, da. Sve da. Se to može, u podcastu, naravno. Naravno. Sve što znaš. Tako da, u BIS-u smo sad kolektiv, radimo, dobro radimo. Marko najviše organizira, Dejanović, ja organiziram isto, ti nešto organizira, Hrc nešto malo, a najviše Marko i ja. Aha. Što se tiče same organizacije. Da. I ono vođenja, ne znam, i stranica i tako. Znači baš svega. Baš da, ja Outgarden organiziram, to je moja gaža, znači ja slažem ljude, neke rezervacije uzimam, sve ja to radim. Nemamo mi sad osoba sada to radim, ja to radim i to se slaže, ono. Nije idealno, najradije bi ono, pun mi kurac, ja volio doći na stup, tu uzeti mikrofon, reći hvala puno, laku noć. Da, to je najčešće tako, ali najčešće... Ali ako nećeš sam... Subkulturom, neće niko, to je to. To je to. I mi sami tako radimo, ali naravno mi si pomažemo međusobno, nije to neka one way priča, nego se trudimo pomagati jedni drugima, jer to jedino tako može ono... Može šljakat, znaš, sve kolege na sceni su sad zatvoreni trenutno. Splitska line-up, mi, ali kažem, mi najmanje. Stvarno, ja ću svakog pozvat, ti nije isto radio neku humanitarku, bili smo osim nas i Vlatko i Saša. Znači, radimo stvarno neku kao juga priču. Brod, to je jedinstvo. Ja zovem iz Srbije, bio je Olman, bio je Bridges, nadam se će doći još neki iz BiH, nadam se će doći ekipa. Samo opet kažem korona, onako. Pa polako, jebi ga lagano i to pa. Ne znam koliko je, kako je kod njih sad stanje, ali što se u Srbiji tiče korone sad, znam da su bili dosta sjebani. A isto brojke, pa koji kod nas? Mislim, ono, da, ali mi okej, za sad smo okej, nema pojačavanja. Ja mislim da neće zatvarati to. Dobro to tebi ide, pričaj ti. Pa pričat ću ja da spomenemo samo da platimo račune, jel, našim sponzorima, da se zahvalimo prvenstveno Nimco i Cobalt Vodka, Nimco Brands, Bušta, čije proizvode možete naći na svim kioscima Tiska, vrhunski CBD, najbolji na ovim prostorima, Zmajska pivovara, Burger King, kao što vidite, Vinče je napao, Pomodoro pizzerija, Grga Čvarak, najbolja pizza u gradu, čak se i Vinče uvjerio isto dok jede krilca, gdje smo stali, šta smo još, imamo novi Herbie, HR za sve ljude koji puše duhan, imaju novu zdraviju verziju, vjerujte mi, nećete požaliti. Jel ti pušiš, ne pušiš? Ne pušim. A Herbie? Herbie zvuči ko Hrvati Srbi. Herbie i naravno Palladio HR, najbolji nakit u gradu, vidite na meni, morat ćemo Vinči. Ali da njegovu Kitna. Glavu radimo, propali bi, tako da ovoga... brate, jesi ti pojao, jesi uživao jelo? Jesam. Jel ima još? Jedi ti... još ako ima. Nemoj. Ostavio sam ti jedan. Daj mi ovaj neimenovani sok crne boje, ako imaš nemamo još jedan. Nemamo više. Ja mislim da nemamo više. Znaš šta, se vi kurca, neću ja više nikad daći ovaj podcast. Nemamo više, popoviš. Imam ti pivo, Bore. Sad će žena reći, opet brišaš od sebe. Vinča, brate, hvala ti puno što si došao. Hvala tebi, pozdrav babi, ako ovo gledam. Naučio si nas puno stvari. Otvorio si nam puno puno prozora o sebi i o stand-upu općenito. I opet, ja ću opet doći kad bude ovaj jubilarni opet. Neki. Jubilarni opet kad bude. Hvala ti puno, brate, što si došao. Hvala tebi. Hvala tebi. Mi se nećemo rukovati. Mi smo Slavonci da se dirnemo eksplodiralo. Nešto će, da, u kemiji. Doktor Oga u kući. Postala Irska. Doktor Oga u kući. Ljudi, hvala vam puno. Vidimo se uskoro. Vinča, hvala ti još jednom.
Ljubi vas Vinča. Ćao. Ljudi, veliki pozdrav. Bok.